Televizija Marš, govornica, ja sam Mile Perić. Moj današnji sagovornik na prvi pogled izgleda sasvim obično. Neko bi mogao reći da je možda nebitan. Ali iza toga, iza te prve pojave, reč je o osobi koja je vrlo verovatno najintrigantnija i najkontroverznija figura na našoj političkoj sceni. On je bivši politički savjetnik, specijalni savjetnik predsjednika Republike Borisa Tadića, zamjenik ministra u vladi Vojislava Koštunice. Okumljen je sa Amfilohijem Radovićem i sa Draganom Đilasom. Reč je o rodoljubu koji ljubi Srbiju i Rusiju. On je najveće političko zlo na srpskoj političkoj sceni, kaže Goran Vesić. On je pripadnik ruske službe, zadužen za vezu sa srpskim nacušima, nasilnicima i desničarima, kaže Čedomir Jovanović. Režimski tabloidi o njemu iznose serije poluistina i dezinformacija. Skoro cela politička scena, najvažnije figure na njoj, su protiv njega. Od notorne Jelene Milić, preko Nebojše Bakareca, i Miloša Jovanovića, preko Bebe Popovića do Aleksandra Vučića i Mila Đukanovića. Blizak je sa nekoliko vladika Srpske pravoslavne crkve. Zli jezici kažu da je neke od vladika postavljao, a neke druge uklanjao. On je veoma blizak poslovni i politički kompanjon Dragana Đilasa i to je bio sve do prošlogodišnjeg raspada Saveza za Srbiju do trenutka kada je oformio sopstveni antisistemski i patriotski pokret pod nazivom Oslobođenje. Moj današnji sagovornik je gospodin Mlađan Đorđević. Gospodine Đorđeviću, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Nadam se da nemate primedbe na ovu najavu. Pa to je, kako da kažem, ono što mediji saopšte i što je nešto je tu istina, nešto nije istina, to ćemo tokom razgovora vjerojatno moći da... Jel možete odmah reći šta nije istina? Pa nisam svakako pripadnik ruske službe, to je naravno Vesićeva ili Čedomira. Ovo nemam nikakve veze sa bilo kakvim nacističkim ili fašističkim organizacijama. Srpski nacuš. To je također nisam nikakav ni poslovni partner Dragana Đilasa, nikakve veze nemam sa njegovim biznisima, imam kumovske odnose, to je tačno. I ne znam šta još tu od ovih stvari... Kumstva, da. Znači, ponosan sam na... Imam još kumstva, nisu samo dva, ali je moje prijateljstvo i kumstvo sa mitropolitom Amfilohijem, koji je trajalo negde od 86. godine, kad sam ja došao u glavni grad naše zemlje. Nešto što je oplemenilo moj život i nešto što je obeležilo moj život. On je krstio mog Dimitrija i mnogo toga sam pored njega imao prilike da čujem, da naučim, a iznad svega ja sam tog čoveka voleo i danas ga poštujem kao sveca. Ja sam podrazumevao ili sam računao sa time da se nekako podrazumeva da ove oštre reči i uvredljive koje na vaš račun su izrekli Goran Vesić i Čedomir Jovanović, mislio sam da je to potpuno jasno, da je u pitanju nešto što ne treba objašnjavati i da se vidi da je to zlonamerno i tendenciozno rečeno. Mislim da niko ozbiljan od naših gledalaca nije ni pomislio da biste vi trebali biti to što tvrdi Goran Vesić. Mada on ima tu još jedan dodatak. On kaže, vi ste ne samo najveće političko zlo, najveće zlo na političkoj sceni Srbije, nego stojite iza svakog nasilja koje se u Srbiji desilo poslednjih godina. On hoće da kaže da ste vi instruirali neke od ekscesnih grupa koji se pojavljivale na strani srpske opozicije poslednjih nekoliko godina. On je tu konkretno mislio na ove događaje ispred Skupštine kada je bilo oko COVID-a i protest koji je bio. Ja sam bio na tom protestu. Naravno, da sad ne objašnjavamo, znamo mi svi da je autentičan protest bio prve noći, da je sutradan služba i policija, da su ubacili svoje provokatore, svoje velje nevolje i ostale.
I onda su oni spinovali kako su tu neki stranci umešani, pa su na kraju optužili direktno Rusiju da stoji za toga. Onda sam se ja našao najzgodnije da sam ja to. Ja sam tu je Vesić izjavio negde da sam ja i fašista, ja sam ga tužio zbog toga, ali interesantno da je jedno ročište održao na kome se on nije pojavio i ništa više. To stoji već, ja mislim, godinu i po dana i tako. I ništa se ne dešava. I to je također jedna besmislenost. Ja sam nekoliko tužbi imam i odlučio sam da više nikoga ne tužim, jer je to izgubi smisao. Posle dve, tri godine da ja sada nešto što je bilo pre tri godine dokazujem ili šta to meni može da nadoknadi to naslovi koji su bili tih dana da sam ja organizator toga. I tu je također bilo jedan od stvari koje su rekli da iza toga stoji duboka ruska država koja nema veze s Putinom, a tu duboku rusku državu su činili general Rešetnikov, koji je bio šef njihove obaveštajne službe, supruga Medvedeva, premijera Rusije, fond Gorčakov, čiji je direktor Lavrov. E sad zamislite da ako je to duboka država koja nema veze s Putinom, a ja imam veze sa njom. Koliko je to nešto, besmislica koju oni mogu ovde da napišu, da izgovore, jer njima svakako priča Rusije, u kojoj sam ja faktički od kad je Savez nastao, je služila da pokažu kako je Savez proruska priča, a kod Rusa su sve vreme govorili kako je Savez zapadna priča, kako je to neka šarena revolucija i tako dalje i tako dalje. I to je ta igra koju Aleksandar Vučić i ta mafijaška organizacija Srpska napredna stranka već 9 godina, to je stvari sprovode od kad postoje. Od kad postoje to je blaćenje ljudi i davanje informacija kako kojom odgovara. To ne znači ništa ako vi uzmete šta su oni govorili pre dolaska na vlast o raznim stvarima i šta su posle toga uradili. Jasno im je da oni mogu sve da kažu i da poreknu i da slažu da to nisu uradili i tako dalje. Mene to ni na koji način ne pogađa. Verujte mi, ja sam odavno čovek koji ima neke vrednosti i kome je važno šta neki ljudi o meni misle i kakav ja odnos imam prema nekim. Ne udvaram se nikome. Niti sam lep, niti sam neko kome baš stalo, niti se borim za glasove, niti se borim za cenzus, niti se borim za bilo šta od toga da bi se bilo kome udvarao. Onome kome pred kim imam strah jeste Bog i jesu moji prijatelji, moja porodica, ljudi koji su meni pomagali u životu, ljudi koji ja pomažem u životu, ljudi koje cenim, ljudi do čijeg mišljenja cenim. Sve ostalo je nešto što je normalno. Normalno da mediji rade to, mislim normalno, nije normalno u smislu da postoji zakon koji bi stvarno, ako bi neko rekao laž i reagovao i taj dobio ozbiljnu kaznu ili taj medij dobio ozbiljnu kaznu. Ovde se sve svodi na to da šta to znači informeru da plati 100.000 dinara nekome, a da može svaki dan da piše. Šta vredi tužiti? Čovjek nema više vremena da ide da se bavi time. Tako da, sve ovo što o meni se govori, ja znam još mnoge stvari koje oni spremaju i koje su plasirali i koje će plasirati, ali ja sam svojoj porodici i Dimitriju i Sonji rekao, meni ćete čuti sve, ali vi znate ko sam ja i to je to. Podsjetili ste me na jednu zanimljivu priču. Pre 15. godina Aleksandar Vučić je zatražio od Mikija Rakića da dokaže tvrdnje da je on čiji špijun. Da nije engleski špijun. On je tražio da nije engleski špijun. I Miki Rakić mu je... Dali su mu, to jest služba mu je dala papir da on nije engleski špijun. To ja mislim da je presedan. Aleksandru Vučiću je smetalo njegovo stavljanje u kontekst ove ili one obaveštajne službe svojevremeno. Mislio da je u pitanju podmetanja od strane režima i tražio je da režim bude fair i da da dokaz o tome. Potpuno istu stvar sada radi režim koji vodi Aleksandar Vučić. Vama se pripisuje od strane ljudi koji su bliski tom režimu i od režimskih tabloida da jeste pripadnik neke inostrane interesne grupe ili obaveštajne grupe. Vi ste
uradili nešto što je, čini mi se, jako duhovito i uzvraćanje je onome što je Aleksandar Vučić svojevremeno radio. Zatražili ste od Aleksandra Vučića da iznese dokaz. Ne, ja sam zatražio da jesam. Ja, za razliku od njega koji je tražio da nije, ja sam rekao, pošto ti znaš sve, imaš sve. I tvrdite da sam špijun. Ja tražim dokaz da jesam. I do dan danas nisam dobio odgovor. Sam zvanično podnio. Koliko ima vremena od tada? Pa ja mislim da ima skoro 3 godine. Jel bi se moglo reći da je režim DS-a u odnosu prema Aleksandru Vučiću bio više fair i otvoreniji nego što je režim Aleksandra Vučića u odnosu na njegove političke protivnike koji su nekada bili povezani sa DS-om. Vi niste bili član DS-a, ako ne grešim. To je jedna činjenica koja treba da se zna. Ja ono htio sam samo da kažem, ovaj primer baš to dokazuje. Pa Aleksandar Vučić je čedo, miljeno čedo DS-a i prošle vlasti. Se mi ne lažemo. Tu možemo mi danas da pričamo, ali on je... To što su se oni zvali opozicija 2008. U stvari, oni nikada nisu bili opozicija. Srpska radikalna stranka, a ja ih dosta dobro poznam. Jedino koga ne poznam je Aleksandar Vučić. Sve ostale dobro znam. Jer kad smo mi rušili Slobu i kad smo nešto studentske proteste i ostalo, on je učio kao, mada je on i mlađi. Ali oni su strašila koje je Milošević napravio tih godina da bi sebe pred Zapadom prikazivao kao opciju koja je bolja nego ova strašila. Oni su bukvalno bili strašila. Ta strašila su bila uvek od strane službi, od strane raznih finansijera i od strane države pomagana. Bez obzira što su neki put ta strašila bila i zatvarana. Sve to imalo svoje. Deo kad su oni bili realno neka opozicija 2000. do 2003. Već 2003. ona manjinska vlada u kojoj je SPS davao podršku, sve se to namirilo. A period posle toga, a pogotovo od kad je formirana Srpska napredna stranka od 2008. do 2012. to ne može da se zove opozicija. Ja sam svedok da je Aleksandar Vučić bezbroj puta dolazio u kabinete kod Mike Rakića ili kod drugih ljudi. I ja sam svedok da je on u periodu 2008-2012. mogao da završi u državi sve ono što sam ja mogao da samo maštam. Kao čovek koji sedeo tu u kabinetu i bio neki savjetnik. Toliko, pa to znači da nikakva opozicija oni nisu bili. To znači da je bahatost, glupost prethodne vlasti dozvolila, stvorila monstruma koji ih je na kraju pojao. I sada porediti vreme, i zato kad neko kaže bivša vlast i ova vlast isto je, ne može se porediti. Može ni na koji način se poredi, jer uslovi u kojima su oni kobajagi bili opozicija, od finansijskog, od obezbeđenja, od međunarodne podrške koja im je data, od logistike koju su imali, i ovo što se danas zove, jer mi ćemo se vratiti na tu temu zašto sam ja napravio pokret koji je antipolitički pokret, jer ja smatram da ovde nema uslova za bavljanje politikom. Da je mafija na vlasti i da se mafija ne može skinuti politikom. Tako da to, kažem, kada su oni kobajagi bili opozicija, i ovo danas se ne može porediti. Mi smo danas u sistemu u kome ne postoji ni jedan uslov da se čovek normalno bavi politikom. A oni su imali sve. Bukvalno sve. To što on danas radi, za mene, ja tog čoveka sam video na sahrani Mitropolita Amfilohije. Stajali smo ovako na jedno 5-6 metri. To je ona čuvena fotografija gde je onaj pripadnik Obri gleda u mene da li da puca ili da tako jedan zanimljiv pogled. A tako smo stajali. Tako je bilo. Naravno, on je, vi znate o toj sahrani sve i kako je on došao i kako je u stvari sa 2 sata zakašnjenja došao i kako je hteo da govori, što je besramno licemerje, a samo dan pre toga su o mitropolitu on i njegovi mediji najsramnije stvari pisali. Onda je čovjek došao da govori. Ni manje, ni više. I hvala Bogu, to se nije dogodilo. I nisam imao prilike
kažem, mnoge sam političare i mnoge ljude u zemlji Srbiji imam prilike da vidim. Njega sam tada prvi put video. Jedan čovjek koji ga poznajem je rekao da je to jedini čovjek koga razgovor ne obavezuje. Jer vi i ja možemo se ne slažemo oko milion stvari. Ali posle nekog i ole pristojnog razgovora u kome se nismo potukli, ja ću malo drugačije da mislim o vama i vi vjerojatno o meni. Ali to je čovjek koga to ne obavezuje. To je iskustvo ljudi koji... Tako da odnos koji on ima, recimo, prema ljudima koji su njemu pomogli da faktički ga doveli na vlast, je upravo to pokazuje. Jer postoje neke stvari u životu, u politici, koje se ipak ne koriste. Ne koriste se neke lične stvari. Ne daje se transkript razgovora nekog čoveka njegovoj ženi da se pokaže da on ima neku ljubavnicu. Tako, to se ne radi. Ko ćete kažete da je to radio? Apsolutno radio. I on to zna da je to radio. Naravno, kad mu ovaj čovjek rekao to, on se pravio blesav, ko što ume da se pravi blesav, da će onda pokažnjava sve te koji su u kafani prišli i supruzi tog čoveka dali prisluškivane razgovore i tako dalje i tako dalje. Ne rade se mnoge stvari, jer smo i mi znali mnogo toga o njima i danas se zna mnogo toga o njima. O njemu se također danas zna i s kim živi, koliko živi, gde živi i tako dalje. Pa niko baš to ne iznosi. Ja volim da podsjetim na jednu izjavu Brane Crnčevića, pokojnog Brane Crnčevića. On je bivši član glavnog odbora Srpske napredne stranke i sarađivao je sa predsjednikom Republike u vreme kad je predsjednik bio prikriveni vlasnik dnevnog lista Pravda. Brane Crnčević jednom prilikom kaže za Aleksandra Vučića: on duže može da izdrži pod vodom nego da ne slaže. I kad bi ova rečenica Brane Crnčevića, ta ubistvena rečenica, bila poznatija našem narodu, verovatno bi manje ljudi verovalo u ono što on govori. Jedna stvar me je veoma iznenadila. Vi govorite o tome da je DS stvorio Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Na izvestan način vi govorite opšte poznatu stvar, raskrinkavate... Prošla vlast, dalje to sad ne govorim DS kao stranka, ali ljudi koji su vodili državu to vreme su imali te kako učinu. Od 2008. do 2012. godine vi ste na izvestan način, iako niste deo DS-a, deo tog režima u toj zgradi predsjedništva u kojoj Aleksandar Vučić dolazi da završava poslove zajedno sa Tomom Nikolićem, vi dolazite također da obavljate razne poslove za tamošnji predsjednik. Ja tamo imam kancelariju svoju i radim. Kažem, u to vreme ja imam svoju kancelariju i tamo radim i mogu da vidim. Uspevate da se distancirate, da kažete oni su to uradili. Apsolutno. Kako je to moguće? Pa ja sam se pre svega u kabinetu bavio, ja sam bio sekretar za Srbiju region. To je jedna od dve dužnosti koje ste obavljali. Čime sam se najviše bavio jeste upravo položaj i pitanje Srba u regionu. To nikako nije imalo veze sa dnevnom politikom, niti sa stranačkom politikom. Ja sam imao punu podršku i pokojnog Mike Rakića i predsjednika Tadića za ono što sam radio u regionu. Moj prevashodni cilj tada i zadatak je bio da i zakonski ustanovimo jedan takav telo koje se time bavi. Mi smo doneli prvo i zakon o Srbima u regionu i dijaspori. Odvojili smo pojam Srba u regionu, vezujući ga za zemlje bivše Jugoslaviju, plus Albanija, Mađarska i Rumunija. Bugarska također, ali u Bugarskoj je vrlo mala ili skoro da nema srpske zajednice na taj način organizovano. I dijaspora naše šta je. Stonili strategiju koja je dan danas na sajtu vlade Srbije. Ja sam se time najviše bavio. Ja sam vrlo malo bio u Beogradu, realno. Ja sam putovao od Fira u Albaniji do Slovenije, do sve. Gde god su srpska zajednica bila, ja sam tamo bio. I mi smo pokušali da, na osnovu i našeg ustava, jer mi imamo obavezu o tome da vodimo računa o pripadnicima našeg, na osnovu međunarodnih svih konvencija, da se time bavim. I time sam se i bavio. Najviše Crnom Gorom i tamo sam imao i to je posebna priča i tako dalje. Tako da, kao čovjek koji nije bio član stranke, koji nije učestvovao u nijednim tim stranačkim stvarima, dogovorima, niti sam oko funkcionisanja vlade imao bilo kakve veze, ja mogu da se distanciram od toga, se bavio poslom koji je bio od nacionalnog interesa. Tako da,
sam kao čovek koji ima oči i uši da čuje i da vidi, mogu da vidim šta se događa i šta se sprema. I u tom smislu ja kad kažem, ne me pogrešno shvatite, nije sad ta stranka stvorila tu stranku, ali je vlast i tekako pomogla da dođe do toga. Zašto? Ja do dan danas mogu samo da pretpostavljam. Da li je to bio i strani interes, da li je to bio želja da se radikali pocepaju da bi se napravila proevropska većina u političkom miljeu Srbije i tako dalje. Da li je to bio neka strategija pravljenja dvopartijskog sistema, to su razne opcije, ali je činjenica da oni nisu bili opozicija. Jer to kad on kaže, danas, kako njemu bilo teško, kako on nije mogao da se pojavljuje, pošto sve laže, on je išao na Pink tada u ono vreme i igrao tamo, plesao u nekoj emisiji, nemam pojma, mogli su da budu svuda. Ajde da vidite, dajte da mene neko danas vidi kako ulazim u zgradu tamo gde sam nekada radio. Šta bi ljudi mislili? Evo da ja pitam neko da mene sad vidi kako ja, ne jedan put, nego mnogo puta ulazim tamo. Šta bi oni rekli? Kakav sam ja opozicionar? Šta sam ja? Jesu li veze sa crkvom također bile deo vašeg posla? Da. Znači... Ja sam, ali to je bilo odnos kabineta, to jest predsjednika, sa verskim zajednicama. Nije samo sa Srpskom pravoslavnom crkvom, nego generalno sa, pre svega u smislu kontakata, iako neko od njih ima potrebe da dođe do predsjednika ili kada su državni verski praznici bilo koje konfesije, da se obeleži to, da se ide i tako dalje. Tako da, ali naravno najviše sa Srpskom pravoslavnom crkvom, ali nije moja veza sa Srpskom pravoslavnom crkvom i sa crkvom od tada. Ja sam, rekao sam, 86. došao u Beograd. Iz Lapova, a pre toga sam rođen u Smaću i živao 6 godina svojeg života u Smaću. I otišao 69. 8. godine, prvi talas posle pada Rankovića i zuluma Albanaca je bio tada. I mi smo u selu koje je bilo mirno selo i koje je kod nas su katolici Albanci, nisu muslimani. I jako smo lepo živeli. Ali je bila jedna porodica koja je bila deo tih ekstremnih ekipa tada. I oni su, recimo, kako se to dešavalo, ispričat ću vam nešto što svaki Srbin sa Kosova zna, oni su, recimo, uzeli stoku mom stricu sa pašnjaka i odveli kod sebe kući. Stricu mog oca. I on je otišao da uzme komšije. Otišao da uzme svoju stoku. Oni su ga tamo pretukli. Nekoliko njih. On je jedva došao do kuće i ležao onako pretučen, a bolnica jedina je u Prizrenu. Moj pokojni otac je tog dana došao iz armije i stavio strica u konjska kola i krenuo da ga vozi do grada. Prolazio je pored dela sela gde su kuće te porodice koje je napala strica. Oni su izašli i napali mog oca. On je izbor nožem tog glavnog. Tuna se zvao taj. Sad ne govorim ni imena. I prošao je. Taj nije umro. I on je završio u bolnici. Ali smo mi bili 7 dana u blokadi. Bilo je rečeno ili krv, ili morate da napustite. I deo porodice... Iako niko nije bio mrtav. Nije bio mrtav. Ni moj stric nije bio u bolnici, povrede su bile, ali i ovaj Albanac isto nije. I oni ipak hoće da vam uzmu krv? Da, krv ili da se napusti. I mi smo, policija ne postoji, zakon ne postoji, pad Rankovića, anarhija. I moj deo porodice, moj deda, moj otac i moji stričevi i tetke, smo došli u Lapovo. Ostavili sve tamo. Nije se ništa prodavalo jer nisi ni mogao da prodaš. Mislim, i da hoćeš. A 2 strica su mi ostala da žive tamo. I oni, jedan stric je živo do 99. Zašto smo došli u Lapovo? Zato što je pre nas jedan iz sela otišao u Lapovo. I tako se išlo. Znači, gde imaš nekoga, nismo mi došli u Lapovo što mi smo znali ništa, nigde. Čekajte, ova druga dvojica što su ostala... Ostali su da žive tamo. Znači, oni nisu trpeli... Ne. Taj je brzo posle otišao iz inostranstva. Verovatno,
kad se oko Rankovića posle i kad se opšte počelo da se malo i vodi računa o Srbima, oni su napustili, otišli su. Mi smo došli u Lapovo. Sad, hoću isto šta je tragično. Lapovo je centar Srbije. Pomoravlje, Šumadija, tu. Najsrpskije što može da bude. Kad smo došli u Lapovo, nas su do 81. godine zvali šiftari. Sa F. Sa F. Ja sam bio šok, mislim ovako, kao u školi, u komšije su nazvali šiftari. Tek 81. kad je krenulo dole, posle smrti, da mu ne spominjem ime, pošto ja nisam ni na koji način njegov, ni simpatizer, ni bilo šta, posle smrti Broza i demonstracija, oni su shvatili da na Kosovu i Metohiji žive Srbi. To je tragedija našeg neznanja. I zašto smo mi danas gde jesmo? I šta nam se i to događa? Znači, centralna Srbija, najsrpske što može da bude, je mene, Mlađana Đorđevića i moju familiju. I sve posle koje su dolazile, posle nas su dolazile još familije, zvali šiftari. I još jedan detalj, kad sam krenuo u vojsku, a služio sam u Kninu. Batočina je bio vojni odsek i odem tamo da mi kažu gde ću da služim i koji rod. I tad kaže, isto radi u vojnom odseku, imam, kaže, jednu dobru, jednu lošu vest. Pa kažem, dobro, ajde. Kaže, dobra je vest, ideš na more. A kaže, loša je vest, kaže, tamo su sve Hrvati. Niti je Knin na moru, niti je u Kninu baš bilo mnogo Hrvata, nego bio srpski grad. Eto, toliko kažem kako smo mi... Predrasude i stereotipi. Kako smo mi... Pa, ja mislim da je jedan period komunizma istinu potisnuo na neku drugu stranu. I ja sam 86. došao, studirao sam prvo kad se vratio, igrao sam rukomet u Lapovu, u Kragujevcu. Igrali ste za student? Igrao sam za student, za Lokomotivu. Dolazio sam ovde sa Metalcem, Mislim da su neki Andrić bio, ili ne znam, ne mogu setim ko je još sve bio. Bilo je dobar, rukomet je bio jako popularan tada. To je bila Međurepublička liga. I počeo sam da studiram u Kragujevcu, ali sam se onda razboleo i dobio sam težak oblik bronhijalne astme sa kojim živim i dan danas. I 2-3 godine sam bio ponovo po bolnicama. Te godine prava ste završili, je li tako? Prvu godinu sam samo završio u Kragujevcu. I onda sam došao 86. Drugi jedan moj kum mi je faktički ponudio da budem kod njega u stanu. Ja sam upisao Višu školu za socijalne radnike u Krvskoj ulici. I te 86. kad sam došao, a vojsku sam služio u Kninu, a nacionalista sam postao u vojsci. Nisam postao na Kosovu. Mislim, sad... dugo da pričam. Ja sam svakog leta školski raspust provodio u Smaću. I moje detinjstvo se vezuje za Lapovo i za Smać. Ali mi je nekako onaj lepši deo vezan za Smać. Išli ste kroz Tričeva, je li tako? Da, išli. I moja i po majici je isto i Smać, Nikolić. Familija i po majici. Da, mislim, kod dede, babe po majici i kod Tričeva i tako, ceo leto. I sve najlepše uspomene detinjstva su meni vezane za Smać. I mi smo se družili najnormalnije sa Albancima. Igrali sa njima, čuvali zajedno Bostan. Imali smo običaje, oni su na slave se dolazi, da oni dolaze na njihove praznike da se ide. Pobratimstva su bila. Malte ne svaki Srbin je imao u selu pobratima. Jedna stvar kad mene optužuju za fašizam, moja majka pokojna, dok je dojila mene, dojila je albansko dete. Zato što je bio običaj, ako nema mleko, a rodi se, onda se ide kod komši ili kod pobratima. I ona u isto vreme, taj čovjek živi u Smaću i tako dalje. Pričate o 1963. godine. Pa govorimo, 60. I o dojenju. Dojenje je bilo 63. godine, eventualno 64. Kad sam se rodio, da. Možete da nam kažete... 2021. godine, ko živi u Smaću? Bio sam sad skoro. Vodio sam i Dimitrija. Smać je inače selo pored Prizrena. Pa Smać je tu između Prizrena i Suve reke.
malo selo, nekad je bilo čisto srpsko, pa je bilo mešovito, pa na kraju sada faktički nema, jedno vreme nije bilo Srba, sada više nema ni Albanaca, ima ih vrlo malo. I mogu da vam ispričam, kada sam prvi put otišao, naša kuća je porušena, popaljena, zato što je jedan od mojih braća od Stričeva bio u državnoj bezbednosti i radio svoj posao. I oni su posebno bili prema pripadnicima službi, prema državnim, to su sve satrali. Naše dvorište je tako, rastura, nema ničega. Dud, ima smo ogroman dud koji je bio, i bunar, i sve to poravnjeno. Kada sam prvi put otišao, to je već bilo 95, ali sad kad sam otišao, kad sam vodio Dimitrija, imao sam strah, pogotovo je supruga... Baš 17-godišnji sin. Supruga je imala strah. I otišli smo dole i komšija kuća do nas, to su sad nekada bile stare kuće, to su sad velike kuće, moderne kuće, izlazi i prepoznaje me. Govorit ću kako, a Mlađan, ti si, kažem, ja sam, pozdravljamo se, ajde, Boga mi, da svratiš, da popijemo nešto, da ovo ono. Naravno, svratio sam, tu je Coca-Cola. I sad ja pitam njega, on me upozna sa ženom, kaže, svi su mi ove inostranstvo, čerka, ne znam, švajcarsko, sin, ovo ono. A kažem, ti, kaže, pa evo, sad sam došao iz Zaječara. Ja kažem, kakav je Zaječar? Kaže, pa imam pekaru 30 godina u Zaječaru. Ja kažem, imaš neki problem? Nemam nikakav problem. Putujem, sve vreme rate, radim u pekara i on živi. Ja sam došao sa strahom da vidim svoju kuću. Vodim prvi put sina na naše groblje koje je porušeno, naša crkva koja je porušena i tako dalje. Moj komšija živi u Zaječaru. I radi u Zaječaru. I radi u Zaječaru i nema problema. Drugi komšija, Sokolj, da sad ne govorim imena i prezimena, da ti ljudi nemaju problem, sedimo, sa mnom je bio iz sela Novake. To je selo, jedino srpsko selo u Prizrenu koje je uvek bilo srpsko i gde su se vratili ljudi, jedno 15-ak porodica se vratilo. Spasa. I sad pijemo rakiju kod Sokolja i sad on se žali, skupi su srpski pasoši. Svi kupuju srpske pasoše da bi išli u inostranstvo. Kako mislite kupuju? Lepo kupuju. Da se ne dobija pasoš za neku malu taksu? Pa pasoš ne mogu taj koji oni dobijaju dole, ne mogu da putuju sa njim. Znate da Srbi koji žive na Kosovu, kao i Albanci, pasošem koji imaju, ne mogu da, treba im vize. Jedino sa pasošem koji je izdat u Srbiji, oni mogu da... I koliko košta pasoš? Pa to je kriminal. To je ozbiljan kriminal i neki su ljudi tu i pohapšeni i tako dalje. Ja ne mogu zbog njega da govorim koliko je on platio, ali mnogo. I kaže, spremam da imam još jednog sina i za njega da kupim pasoš. Je li više od 10.000 eura ili manje? Tu negde između. Zavisi. Ali zato svaki ozbiljan kriminalac ima taj pasoš i ima zida zgrade po Beogradu ili, govorim, albanski kriminalac. Ja sam to u saopštenju više puta i jedan od onih koje je Vučić čak optuživo za ubistvo Olivera Ivanovića je čovek koji ima naš pasoš i najnormalnije zida zgrade i tako dalje. Samo da završim ovu priču o srpsko-albanskim odnosima i tome da li šta i kako. Ja kažem, Sokolj, ko je ova naše kuće zapalio? Pošto dok je bila bombardovanje, dok je naša vojska bila tamo, svi Srbi su bili naoružani i tamo su bili neki i delovi policije i tako. Nijedan Albanac niti je protera, niti je zapaljena kuća. U selu Smađa. Svi su bili tu. I nisu imali nikakav problem. Kada smo se naši povukli, 99. jun, kada se svi otišli, naše sve kuće srpske su zapaljene, ili su ih jednostavno okružili zidom, zauzeli i tako dalje. Ja pitam se Sokolja, dobro, ko je uradio? Brate, nismo mi, došli su neki iz nekih drugih sela, navodno kad je valjda Tači ili Haradinaj posetio Prizren, pa je onda neka grupa se spustila tu i kao šta srpske kuće i to je sve porušeno. I ja ga pitam, škola, jel radi, kaže, imamo jedno dete za školu. I onda sam ga pitao za put za Novake, gde smo mi nekad išli na igranke. Kaže, nema puta. Kaže, kako bre Sokolj, nema puta. Kako radite njive? Kaže, ne radimo njive. Nema ko da radi njive. Taj put je zarasto, ne postoji više. I onda mu Spasa, bit ću vulgaran, ali simpatično je,
Spasa mu kaže, abre pička ti materina, isterali ste nas Srbe, a sad šta je s vama? Ne, Boga mi, vratite se, jer je pusto. Razumete, niko više tamo, to su ostali starci i deca, i to je jedno dete ostalo, i to je to. I to su Albanci, niste mi rekli, jel ima Srba? Nema. Dve porodice su se vratile, starije ljudi umrli su. Ja sam bio u poseti jedne godine, njima nosili smo nekoj pomoći, to i u Novake i u Smaći, umrli su, nema. Niko se nije vratio, mi smo tamo pokrenuli sad neku zajedničku priču da obnovimo groblje koje je porušeno, crkva je porušena. Albansko groblje je pored našeg, ono je uređeno, čisto sve naše... To su vam po ocu, pradede, je li tako i svi? Sve i po ocu i po majici, svi su mi tu. Mi smo starosedeoci tu u Spačju. Odakle su Đorđevići došli u Prizrenu? Nisam uspio da saznam odakle, od uvek su nam govorili da smo tu. U mom selu, recimo, ima tri familije Đorđević koji nisu rodi, nemaju veze. Neki su došli iz Apteruše, neki su došli iz nekog drugog sela. Za nas je uvek govoreno da smo tu. Jesu li vaši koristili onaj teški naglasak, vaši preci i vaši stari, onaj teški naglasak kosovski po kome se prepoznaju Srbi koji su starosedavci na Kosovu? Pa najsličnije je ono što sam ja mogu da razumem, recimo, makedonski, sve što priča, ja mogu da razumem, ili ovi što u Sretskoj Gore govore i tako dalje, sve te neke reči iz detinjstva pamte. Ja sam sad... Kod vas se ne čuje ništa od toga, kod vas se, ako se prepoznaje, prepoznaje se moravski naglasak. Opet kažem, ja sam školu počeo u Lapovu i taj da. Jesam li dobro da znao? Samo kažem da stvar Kosova i Metohije, gledao sam ja vašu emisiju sa Mike Mihajlovićem, koji ja mislim da je najbolji poznavalac i ja vrlo volim da slušam Mikija i da... Samo što je Miki gradsko dete, nije se osjeća. Tako je, ja sam drugačiji. Ovo je u tom smislu mog iskustva, ali on je čovjek koji stvarno... to sve najbolje zna. Osnovni problem Kosova ovog trenutka Metohije nije ni status. Da citiram velikog palmu, ne maže se status na leba ili se ne sipa u traktor. Mislim, šala ovo za velikog palmu, naravno. Nije status, nego je kriminal sa jedne i sa druge strane. Ja sam to mnogo puta rekao. Srbi napuštaju Kosovo danas i Metohiju zbog kriminalaca Srba, zbog bande iz Srpske liste koja ih teroriše, a Albanci beže zbog svog kriminala jer im teraju decu u prostituciju, u bavljanje drogom, u trgovinu, u robljem, u klasičan kriminal. I jedni i drugi su žrtve kriminala. A međunarodna zajednica sve to posmatra i također se pravi blesava, jer bi taj kriminal jedan i drugi mogao da se reši, da se hoće. Ovo što upravo sada izgovarate, to nisu informacije iz druge ruke, kao što bi bile eventualno moje, koji sam nešto o Kosovu pročitao, negde našao ili čuo od trećih ljudi. Ovo što vi sada izgovarate jeste posledica vaših razgovora i vaših boravaka na Kosovu, razgovora sa Albancima i sa Srbima. Ili je možda iz druge ruke kao što je moje. Ne, posledica razgovora. To oni sami kažu. Naravno, neki od njih, naravno, pa... I tamo je jedna čitava generacija zadojena mržnjom. Čitava generacija nema kontakt i tako dalje. Ali danas čovjek kad ode u Prizren, to jeste tragično i tužno da ima 17 ili 16 Srba. Sad kad sam bio, sreo sam dve starice u Bogorodici Ljeviškoj. Ali i dalje Prizren je negde drugačiji u odnosu na druge delove druge grade. Dalje on ima taj duh nekog zajedništva i dalje ti možeš da sedneš i da na srpskom naručiš i da razgovaraš sa njima i ima jedan što ima svoju kafanu, kaže ja sam najveći Jugosloven na svetu, ja, Srbi i ovo i tako dalje. Znači, ne moramo da se, kako da kažem, istorijski je bio ciklus i išlo je, kako da kažem, stajali smo jedni drugima na nogu. Istorijski. I to se vrtelo. I to se vrti. I mudri Albanci znaju da nije ništa večno. Kao što su i naši znali neke da ništa nije večno. I ima tu mnogo zemlje i mnogo prostora i mnogo neobrađene zemlje za sve.
I ja vam kažem, i stalno to i govorim, to i javno govorim. Kad bi Albanci dobili viznu liberalizaciju, zašto se ja zalažem? Jer ako ta Evropa toliko brine o njima i toliko smatra da su ugroženi, pa dajte im pasoše. Ja vam kažem da bi na Kosovu ostalo malo, mnogo malo ljudi. Mnogo, mnogo, mnogo malo ljudi. I kad smo već kod te teme i da je na početku rešimo i da znate, moj stav je jasan, nema statusa mimo Ustava i mimo rezolucije 1244. A o svim drugim stvarima možemo da razgovaramo. I ono zašto ja smatram da je Aleksandar Vučić veleizdajnik i zašto ga ja prvi u ovoj zemlji tako nazivam i zašto sam štampao 1 milion nalepnica i štampaću 10 miliona. Sve dok ne bude procesuiran, uhapšen, osuđen. Niste rekli šta piše novecima? Piše samo izdajnik. I njegove fotografije sa Blairom, sa Tačijem, sa Milom Đukanovićem. Nisam imao u auto, nemam više ni jednu. Teo sam da vam donesem, ali ne. Ali evo, ide nova tura. Je upravo to što je on pregovore koji su bili na tehničkom nivou sa svim greškama koje su bili u prethodnoj vlasti. Uopšte neću da opravdavam ništa. Ali nijedan od tih se nije odnosio na status. On je podigao, on i Toma, su podigli to na statusni nivo, pa je od Haradinaja i Tačija napravio od ratnih zločinaca, od toga je jedan sada pred sudom, a jedan je pobio sve svedoke, pa nisu imali ko da svedoči. Podigao na status pregovarača i došao dotle da potpiše Briselski sporazum, da prekrši ustav na 60 mesta, kako kaže profesor Dejan Mirović, profesor pravnog fakulteta, ili kako kaže akademik Kosta Čavoški, i da dođemo do situacije da mi danas nemamo ni jedan atribut države Srbije na severu Kosova. I da on sebe naziva najvećim Srbinom, koji se najviše brine, koji i tako dalje i tako dalje. Nema on prava, nema niko prava na ovom svetu. Nikom nije dato Kosovo da bi mogao da ga trguje zarad opstanka na svoje vlasti. Da trguje. A on upravo to radi. I svih ovih 9 godina kad je on na vlasti, postoje samo 2 teme. Kosovo i kriminal. Pljačka ovog naroda. Pljačka mene, vas, njega, svakog od nas. A to se pokriva borbom za Kosovo. A u isto vreme on kupuje svoju vlast i svoj opstanak vlasti time što obećava ono što je, kad je dovedeno, obećao, što niko nije mogao da obeća, što niko normalan ne može da obeća, da uradi, jer nije pitanje Kosova njegovo pitanje. Nije pitanje Kosova pitanje jednog čoveka. To je pitanje generacija, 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 generacija. I ne moramo mi da ga rešimo. Ne mora ova generacija da ga reši. Možda će ga rešiti sledeće generacije Srba i Albanaca na možda neki drugačiji način nego što mi sada vidimo. Ali niko nema pravo ko se zakleo na ustav ove zemlje ili ko ima funkciju u zemlji i od mog poreza, vašeg poreza živi, da krši taj ustav. I to je moj odnos prema Kosovu. Profesor Čavlaški optužuje Vučića za čin vele izdaje. Tako je. Meni on to objašnjavao. Oprostite što vas prekidam. Ne za izdaju, nego za vele izdaju. I profesor Čavlaški, koji je inače kritičan prema skoro svima na političkoj sceni, ne kaže isto to za Borisa Tadića i za vlast čiji ste deo i vi bili. Znači, on to striktno, tu odrednicu vele izdaje, koja je definisana Ustavom i našim zakonom, primenjuje samo na Aleksandra Vučića i na ljude koji zajedno sa njim potpisuju razne dokumente o Kosovu. Dobro, ali šta je sa argumentom koji koristi Vučić? Mi samo nastavljamo ono što je započeo Boris Tadić. A pogledajte, Boris Tadić je bio vođen i vašim savetima, jer je briga za Srbe u okruženju se odnosila i na Srbe koji su živjeli na Kosovu. Pa nije Srbe okruženje, ne, to je bilo odvojeno. Ja sam se bavio Kosovom kao delom Srbije, ne kao regionom svakako, a drugo moje bavljenje Kosovom i Metohijom imalo i isključivo veze sa crkvom i sa humanitarnim radom. Ni na jedan način se političkim, niti sam bio učesnik u razgovorima, pregovorima i bilo šta od toga. Uglavnom, možete da odbijete ovaj Vučićev izgovor
Ja ću vam reći najprostije, najbanalnije. Na severu Kosova, 2012. kada je Vučić došao na vlast, su postojali svi atributi srpske države. Danas nema ničega. I nije bilo granice između Kosova i Srbije. Nema ničega. I isto, neću da otkrijem veliku tajnu, da vam kažem ono što svi znamo. 2011. Angela Merkel tražila od Borisa Tadića na sastanku u Beogradu, donela je papir koji je bio mnogo, mnogo, mnogo za nas povoljniji nego Briselski sporazum, koji je podrazumevao povlačenje civilne zaštite i nekih naših snaga bezbednosti koje su još tamo bile i tako dalje, sa severa. I on to nije prihvatio. I isto ću vam reći ono što dobro vi znate. Da je Boris Tadić bilo šta uradio od ovoga što je Aleksandar Vučić uradio, njega bi zapalili zajedno sa celom zgradom. Isti ti ljudi koji danas podržavaju Aleksandra Vučića. Da se nalažemo. Znači, čime objašnjavate to što ne pale Aleksandra Vučića, metaforički rečeno pale? Pa imaju pametnija posla, gledaju zadrugu i ovaj, kako se ono drugo zove, ne znam. Imaju, oni su u 24 sata u kampanji, jer čovek kad bi malo ovako po strani gledao, ispalo bi da je u stvari Aleksandar Vučić opozicija, a da mu neki žuti zli, a od toga su svi ti zli žuti kod njega. Od Vesića do Malog, do Čomićke, do ne znam, a po nižim strukturama. Pa šta čini mafijašku organizaciju zvana Srpska napredna stranka? Ona je konglomerat radikala, Jula, DS-a, delova DS-a, skoro celog DSS-a, skoro celog LDP-a, skoro celog G17, skoro ne znam još kojih tih SPO-a i tako dalje, Vulinove ne znam koje opcije, oni su pokupili sav šljam. I ono što je dobro, ja kažem, jedinu stvar koju je Aleksandar Vučić za mene, što mu priznajem, dobro uradio, što je sve to sakupio na jedno mesto. I što će lagano biti sutradan kad dođe oslobođenje, a doći će. Što će lagano biti? Pa kažem, pa evo, imamo, sve ih znamo gde su. Ne mora da se kriju. Jer ne može neko da kaže nisam bio. Ne može neko da kaže nisam tamo ovaj... Pa bio si čoveč. Zna se da si tu. Od, kažem, Jula do... Pa da, ovaj, vaš Julovac je tamo glavni, kako ja znam, Jokić ili kako se zove. Ovaj. Aleksa Jokić. Da, šef kabineta, kako ja znam, i tako dalje. I tako dalje, i tako dalje. E sad, zašto ja kažem da to nije isto? Ti si lagao narod da ćeš doći, oni su, njihova kampanja, ako se sećate, je bila Toma Nikolice kune u Kosovskoj Mitrovici, tako mi Boga, dok neću se smiriti, dok ne vratim Kosovo u sastav Srbije i tako dalje. A ovaj drugi kaže, sve ćemo žute lopove da pohapsimo, sve ćemo one agencije 130, ne znam koliko je bilo, da poništimo, mi ćemo da obračunamo se sa kriminalom, sa mafijom i tako dalje. I on dve godine priča istu, ove dve godine, on devet godina priča istu priču. Samo sad kaže ovako, oprostite, kaže ovako, ovi su izgubili Kosovo, ja se borim za metar Kosova. On kaže, ja ne znam gde su granice. On kaže, niko ne živi u Prizrenu, u Đakovici i tako dalje i tako dalje. On se zalagao za razgraničenje. On se zalagao za razmenu teritorija. To nije laž, to nije izmišljeno. On sam je govorio. I tako dalje. To je jedna priča. I kaže, ako ja dobijem sada metar, jedno selo da mi daju, ja sam spasio Kosovo. Umeđu vremenu je dao sve. I druga priča, Đilas je ukrao 620 miliona. Kad mu ljudi kažu, pa što ne uhapsiš Đilasa? On kaže, pa ne, pa žuti su postavili svoje sudije. A pazite, on postavlja školsku drugaricu svoju za predsjednicu kasacijonog ili apelicijonog, više ne znam šta. Kako žuto pravosuđe, kako je on? Ali je zgodno da onaj penzioner, kome je mala penzija ili onaj ko nema posao, kaže, da psujem, pa majku mu vidi ga, ovaj Đilas ima 620 miliona, a zato je meni ova penzija mala, a zato ja ovo ne mogu i tako. Gospodine Đorđeviću, vi ste srpski nacionalista i ponosite se time. Vi ste zaljubljenik u narodnu tradiciju, poštujete tradicionalne pa i konzervativne vrednosti. Šta vama o srpskom narodu govori to što on ne samo prelazi preko očiglednih laži i obmana, preko očiglednog hohštapleraja, kad neko radi
kad neko radi jedno, a priča sasvim drugo. Srpski narod to ne samo da mirno gleda, nego nastavlja da govori. Nastavlja da glasa. Nastavlja da glasa. Potvrđuje svoju saglasnost. I nemojte mi reći i nemojte govoriti samo o tome krivi je Vučić i krivi su njegovi zato što su sposobni za sve te prevare. Jer kad god se pošten i pametan čovek nađe pred nekim ko je prevaran, okrene leđa i ode. Srpski narod ne okreće leđa i ne odlazi. Kakav je naš narod? Istanjio se narod. To nije moja, to je, ne mogu sad da se setim, profesor Milo Lompar mi je taj, ali nije ni njegovo to, ali ja ne mogu sad šta znači, da se setim. Šta znači istanjio? Upravo to da se istanjio. Istanjili smo se ratovima, biološki smo, mi ne možemo se oporaviti od Prvog svetskog rata, da ne govorim Drugi svetski rat, da ne govorim sankcije, da ne govorim odlazak na stotine, desetine hiljada godišnja, na stotine hiljada i možda milion obrazovanih ljudi koji su 80 mogli... 80.000 svake godine Srbija ima manje stanovnika. Znači, mi smo se bukvalno istanjili. Ali, to nikada neće meni biti problem i tih 2 miliona koji glasa za njega su moja braća. Su moj narod. Hoćete da kažete da vam je hendikepirani brat i dalje brat? Apsolutno. I moj narod. I on je medijskom manipulacijom, fizičkom manipulacijom, fizičkom, strahom od zaposlenja, on je tu. Ja ću uvijek, evo, za kratko da ispričam jednu priču, kada sam, moj kum koji živi u Londonu, jedan od kumova, je hteo da se venča i hteo da ga venča Mitropolitan Filohije, oženjen Amerikankom grčkog porekla. Pitam ja Mitropolita, kaže, hoću, ali hoću da vidim čoveka. Te da vidimo čoveka za Vaskrs u Morači, manastiru. I sad moj kum koji je odrastao u Kanadi, iz četničke migracije, iz Ljuljaka kod Milanovca, smerno dete, završio Priston, pametan momak. Idemo mi u Moraču, liturgija, Vaskrs. Posle toga se taj skup, oni zvao to Moračko, ne znam, susret ili ne znam kako, i mitropolit besedi. Moj kum u crkvi je onako smiren, naučen tamo da se u crkvi čuti, da se prisustuje liturgija, ne priča. Vidi da on malo ljudi onako priča, ono, sve to. Međutim, dok je mitropolit posle besedio ispred crkve, to neko pije pivo, neko ovo, i sad onako šokiran. Kulturno dete. I mi sad završilo sve to, ručak, ja ih upoznajem i on pita. Kaže, se upravo svećeni, moram da vas pitam. Dolazim iz Kanade, iz Londona. Dok ste vi govorili, ljudi pričaju, piju pivo. Mitropolit mu kaže, ovo ti je najbolji deo srpstva. Ako je jedan čovjek danas mene slušao, ja sam svoju misiju za danas završio. To je moje od uvek ono što poštujem i što radim. Ako jedan razume ovo što ja danas radim, ja, moja misija je završena. I tako gledam i na srpski narod. I uopšte, ja smatram da je jedan od najvećih grehova Aleksandra Vučića u ovih 9 godina, što je napravio situaciju u kojoj ako si njegov protivnik, ti si mu neprijatelj, to je neprijatelj države. I on prema tebi se tretira tako. Bio sam skoro na jednom mestu. Manastir je. I da mi čovek kaže da mu jedan visoki funkcioner napredne stranke, a ja ne zovem stranka, nego mafijaška organizacija, rekao da za svako ko je protiv ovog režima treba metak. U crkvi. A on mu je rekao, pa brate, pa smo do to došli, da, kaže. I ja mislim da smo mi došli u fazu kada oni mogu i to da rade. I neko kaže, pa oni ne ubijaju. A ja kažem, a za čije vreme je ubijen Oliver Ivanović i njegov kum Dimitrije? A za čije vreme je pokušaj ubistva Borka
Stefanovića ili novinara u Lazarevcu ili Debeš ili Obrenovcu iz Žiga, što su mu kuću zapalili. Milan Jovanović iz Vrčina. U čije vreme se to dešavalo? Ne kažem ja ko je ubio Olivera i njegovog kuma, ali se dobro zna ko je pravio kampanju. I dobro se zna ko je one sramni spot. Odbacujete da su to eventualno Albanci uradili kao što to naprednjaci tvrde? Ja kažem da ne kažem, ne znam, ali znam ko je pravio kampanju. I prva mi je sumnja na one koji su pravili tu kampanju. Televizija Pink je objavljivala spotove nepoznatog porekla. Ko je dala Srpska lista? Protiv Olivera Ivanovića. Iz toga bismo mogli da izvučemo zaključak. Tako da mi, kad mi neko kaže kako smo mi u zlatnom dobu i kako mi sada ovde, kao čekaj, što se ti buniš, kao čekaj, nikad se bolje nije živelo, nikad veće penzije, nikad veće plate, nikad poštovanija Srbija, nikad ovo, nikad ono. Ja kažem, ali ubijaju se ljudi ovde. A politički protivnici se tretiraju kao neprijatelji. Imate verovatno vi iskustvo lično, imam ga i ja. Koji ljudi smeju sa mnom da sednu da popiju piće, koji ne smeju? Koji smeju da sa mnom, koji neki ljudi kojima sam mnogo činio u životu, kojima sam se družio mnogo, evo već 2-3 godine, ne smije na slavu da dođe. Jer i slava je, se posmatra ko ti je došao na slavu, jer će neko da kaže da je tamo bio i tako dalje. Gde mi to živimo? Ko je ovo dobro? Jel može, ja uopšte ne, svaka vlast je, što ste rekli, Čavoškog iza mene, svaka vlast ima greške, svaka vlast je, treba se kritikuje, nema idealne vlasti, nema to. Ali smo nešto posle tog 5. oktobra, koji ima milion mana, milion propusta i pitanje šta i kako, ali smo nešto u ovoj zemlji unapredili, a to je da se na vlast dolazi i odlazi izborima. I prošla vlast je 2012. izgubila izbore i posle 5 minuta je ovaj čovjek priznao i to je završeno. Da li neko u zemlji Srbiji očekuje da će Aleksandar Vučić da izgubi izbore i da će izborima da ode sa vlasti? E, mi smo sada došli, ja takve ljude ne srećem. Mi smo došli do toga da smo ipak u jednom periodu izašli iz komunizma, izašli iz jednopartijskog sistema, ušli u višestranački, sa svim manama, ne možeš ti da izađeš iz komunizma tek tako pa da uđeš u, ne znam, višestranački sistem, treba vreme, treba procesije i tako dalje, i tako dalje. I gde smo sada? Sada smo nigde. Sada smo u vakumu. Sada smo u stanju u kome ne znamo gde će ovo da eksplodira. Sada smo u zlatnom dobu kao ono, vjerojatno 68. 9. godine i tako dalje, kredita, kredita i kredita, kad ti tim kreditima daješ 30 evra ili pokrivaš razne stvari, a neko će te to morati da vrati. Ako bi jednog dana naprednjaci odlučili da zabrinuti za svoj opstanak na vlasti, vi čak grupu ljudi koji vodi ovaj režim nazivate vrlo precizno, izraz koji nisam čuo, nijetko ga drugo. Jajnačka. To je jajnački klan, vi kažete. Jajnački klan, u tom klanu je šef tog klana Aleksandar Vučić, u njemu su njegov brat, njegov otac i njegov sin. Znači, vi su oni u tom. Vi kažete da Srbijom vlada jajnački klan. I kumovi tog klana povezani sa strukturama. Ako jednog dana odluče da oružjem brane svoj režim i svoj klan u strahu da bi mogli izgubiti vlast. Šta mislite, koliko ćete čekati dok se na vašim vratima ne pojavi neko sa oružjem u ruci? Hoćete li to biti drugog dana, možda ili istog dana, kada budu čistili druge svoje neprijatelje? Ja sam, kada sam Pokret oslobođenja napravio i prvi skup smo imali u Orašcu, kod Vožda, oprostio se sa svojom glavom. U Marićevića Jarutici. Oprostio se sa svojom glavom. I rekao i Sonji Dimitriju. To je tako. Ja nemam nijedan problem da me likvidiraju danas, sutra ili preko sutra. A ovo je mafija koja može da likvidira ljude i koja nema problem sa tim. Tako da što se mene tiče, ja to isto svima govorim. Evo, to nije... To možda proveriti. Mene je zanimalo koliko ste visoko na lestvici prioriteta naprednjaka. To sam hteo da pitam. Ja imam informacije koje sam hteo da izađem sa njima i nisam izašao.
A ovo je prilika možda da delić toga kažem. Dosta visoko. Ali kao što sam rekao... A da pritom nemate političku stranku, jer vi ovde niste kao predsednik političke stranke. Niste član stranke, niste funkcioner ni jedne političke stranke. Vi ste neko... Ja sam predsednik udruženja građana, narodnog pokreta. Vi ste neko ko se bavi antipolitikom, u stvari, u ovom trenutku u Srbiji. Meni je žao što to nisam naglasio u najavi, ali to što vi radite je antipolitik. Jeste. Ja imam jatake. Ja znam njihove planove. Znam i lokaciju. I znam ljude koje su spremili. I znam šta tim ljudima govore. A ću samo jedan slučaj da ispričam. Neću sve. Da vide da znam. Pazite, ja ću na kraju toga da kažem ozna, sve dozna. Jednom čoveku koji je 20 godina bio na robiji zbog ratnog zločina, su rekli, robiju te je smestio Miki Rakić i Mlađa Đorđević. Čovjek je izašao za robiju. Pošto Miki Rakić je pokojni, onda je normalno da čovjek treba da se osveti meni. Ali vi baš nikakve veze nemate ili niste mogli da imate u to doba niti sa tužilaštvom, niti sa sudom? Ni teoretski, ni nikakve. Ni nikakve. Miki Rakić je mogao imati, ali za vas je nemoguće. Apsolutno. Ali kako život to uredi? 8. maja sam bio na Ravnoj Gori. Ja sam 8. maja bio 90. godine na Ravnoj Gori. 90. godine. A bio sam i ove godine. Mnogo puta sam bio, mnogo puta i nisam bio. Pretvorilo se to u nešto što nije bilo onako kako smo prvi put bili. Ali ove godine sam otišao. Taj čovjek je bio u šatoru gde i ja. Zajedno smo pevali. Pili. Njemu su rekli i još jednu reč, da sam ja fašista. Uz sve to da sam i fašista. To je samo delić. A znam mnogo još druga detalja šta i kako. I kad to ovo govorim, ne govorim ni sa strahom, ja samo govorim da sam svestan i gde sam, i protiv koga sam. Ovo vam je on rekao, da su mu rekli da ste vi? Ne. Kažem, kasnije je on pričao čoveku, pa ja sam s tim čovekom bio. Bio, pili smo zajedno. Bili smo pod istim šatorom na Ravnoj Gori. Zašto ja smatram da mi moramo ličnim primjerom da pokažemo da smo spremni na žrtvu ako hoće narod da nam veruje? Jer drugačije ne može. Jer ovaj čovjek je toliko medijski sve satanizovao, pokrio, finansijski opljačkao i finansijski može da kupi sve. Da ovde ostaje samo glava kao ulog. Reč, obećanje, nema toga ništa. Znači, samo spremnost. Kad dođu ljudi u pokret oslobođenja, a dolaze, jer kad se god nešto novo napravi, mnogi ljudi pohrle. I to budu mahom isti ljudi koji idu u sve pokrete. Ja im kažem, ljudi, ako ste došli ovde misleći da ćete biti poslanici, odbornici ili bilo šta, varate se, idite, imate stranke, SSP, Narodna, Demokratska, Boško, Dver ili bilo gde. Ako ste došli spremni da date glavu da bi se oslobodilo Srbije ovog zla, onda ste dobro došli. Već je da je ovde u stranke. Odmah da vam kažem. U neke druge traže i tako dalje. Ali me to ni malo ne obeshrabruje. Nijednog trenutka ne pomišljam da ovo što ja radim treba da ima sada ne znam kakvu podršku naroda i tako dalje. Ovo je stvar za određene ljude, za opredeljene ljude, za ljude kojima je sve jasno. I ja ovo da vam kažem, evo, kao ispovest ovde, ne radim da bi bio vlast. To je ogromna razlika među onoga što ja radim i što ste lobrali, što je antipolitika i politika. Ja se ne borim za vlast, ja se borim protiv ove vlasti. I kad me pitaju, a ko će to da bude posle, ja kažem, crni đavo neka bude. Ja kao hrišćanin, kao vernik, kažem, crni đavo. Briga me ko će da bude posle. Od ovog gore nema. Tako ja vidim
Ne mora da znači da sam u pravu, ne mora da znači da ja, da ono što ja vidim da je to tako. Ali ja tako vidim. I druga stvar koja je lična, oni se meni gade. Ja ne mogu da zamišljam da neko može da sedi i da ne radi ništa i da posmatra ovo u što se ovo sve pretvorilo. Ali opet ono, na ono vaše pitanje, ja svoj narod volim i sa manama i sa dobrim stvarima. Kao što voliš prijatelja i onako kao što voliš i svoje dete, svoju ženu. Niko nije savršen, nije ni narod savršen. I ne krivim nikad narod. Nikad, čak nikada. Jednostavno, čak i kad te neće narod, on je kriven, nisi našao način kako da pristupiš. Pošto je sve ovde zatvoreno, ja samo kažem, mi možemo na način koji jedini moguće to da pokažeš ličnim primjerom da si spreman, da daš glavu. Čekajte, je li to normalno da neko ko ima sina jedinca u osetljivim godinama, koji ima suprugu, kaže ja sam spreman da dam glavu, ne braneći porodicu, nego braneći Srbiju ili oslobađajući Srbiju od jedne vlasti koja je kriminalna. Ko će se brinuti o vašoj porodici? Jeste li je obezbedili? Od čega će da žive? Pa i moje dete je Srbija i porodica je deo Srbije. Šta njemu vredi da on živi u ne znam kakvom blagostanju ili bilo čemu, ako je oko njega to što jeste. Najvažnije što sam ja njemu uvek govorio, čovjek mora da ima svoj put. On često, i Hrist kaže, ostavi sve i pođe za mnom. Nije lagan put. Da je lagano, bilo bi lagano. Ja ću da vam odgovorim najplastičnije na to. Jedan prijatelj mi je dao dugu iz 92. godine. Ja ne znam kako vi niste našli tu novinu, a znam da sve nađete. Moj intervju u Dugi radila je Ljilja Hrebljanović Đurović. Danas pisateljica, u ono vreme novinarka, Ilija Rapajić, urednik, Marić i ne znam, cela ekipa. Marić je tada valjda bio normalan. Ne znam, ili je ovo njegovo stanje, ne znam više kad šta. Uglavnom, Duga je bila ozbiljna novina i u ono vreme ne znam da li je i bila ovaj... Nini Duga su u to doba bili najznačajnija dva srpska magazina. Ali Nini je bio ipak za intelektualce, a Duga je bila za malo šire. I moj intervju, 92. godine, juli mesec, ja ispred rektorata rušim Slobu, čuveni studentski protest. Ja sam tu, nemam taj intervju. I skoro mi je dao taj prijatelj Dugu, sačuvanu Dugu. Na naslovnoj strani lepa studentkinja iz tog perioda. I dam Dimitriju da čitam. I Dimitrija kaže, pa ti kaže, isto ovo govoriš i danas. Samo da zameniš Milošević, staviš Vučić. Ja kažem, pa evo, zašto ja ovo radim? Jer posle 30 godina se ništa nije promenilo. I što bi ja njemu i njegovoj generaciji, što bi ja u 58 godina, iskreno da vam kažem, da li ću umreti od bolesti u krevetu, ili će umreti na ulici od metka ili od batina njihovih, ili bilo čega, apsolutno mi je svejedno. Što bi ja toj deci ostavljao nešto što mi nismo završili. A ja mislim da mi nismo završili posao. Da naša generacija iz 90. godina, a i znam da ste i vi u tome bili, da nismo završili posao. Jer se ovo sve vratilo. Jer se ona strašila, koju na početku govorim, koju je Milošević napravio danas vratila. I što bi se ja sad od ta strašila sklanjao? Pa ja sam Miloševiću tražio ostavku oči u oči pred TV kamerama 1991. godine, kada je Milošević bio Bog. Bog da me oprosti što poredim to. Kada je on za srpski narod bio veličanstvo. Kada je bio rat. Kada je svakog od nas mogao u tom ratnom vihuru da ubiju, da odvedu, da bilo šta da urade. Ko bi te u ratu uopšte razmišljao šta je s tobom? Pa je postojala generacije studenta koji nisu se borili za menzu i za ispitni rok. Nego su imali političke zahteve, kompletno političke. Jer smo tada naslućivali u šta će ovo da se pretvori. Tada. Ali tada ni političari, ni ovo nisu imali razumevanja. Iste te 92. godine su svi pohrlili na Miloševićeve izbore sa Panićem, Ćosićem i to se završilo kako se završilo. Kao i sad ovih što danas hrle na Vučićeve izbore. Gde to idete, braćo moje?
Kome vi idete na izbore? Kome vi dajete legitimitet? Mafiji dajete politički legitimitet. Zarad čega? Zarad ovih fotelja i nekih financija? Sve vreme je... Oprostite, to je moj odgovor. Zašto ja to sada? Nisam završio posao. A počeo sam ga još 86. godine. Kad sam došao u Beograd, bila su tri adrese, sala Patrijaršije, da su profesori Amfilohije, Atanasije držali čuvena predavanja, Dom omladine, Francuska 7. Ja sam se tu kretao. Od 86. A danas je koja 2000... Čudne su vam bile kretnje. Bili ste na osnivačkoj skupštini Srpskog pokreta obnove i bili ste na osnivačkoj skupštini Demokratske stranke. Tako je. Na obe sam bio i zato što mi je Vuk Drašković rekao da će on da vrati kralja. I tako sam ja ušao u tu priču. Tad niste znali da kralj ne govori srpski? Iskreno da vam kažem, meni to nije bitno. Mislim, ja poštujem tu... I da je taj kralj zaklet na vernost stranom suverenu. Taj kralj je sudbina cele naše dinastije nesrećna u tom periodu rata i kako je manipulisano sa njima i tako. Tako da mi to uopšte nije bilo bitno. Ja sam romantična duša, razumete? Nismo se dotakli teme koje ja hoću. Ja sam gledao vaše emisije i ja sam gledao koliko vi znate i koliko vi postavljate teška pitanja, kao inkvizitor kod Dostojevskog i koliko je teško čovjek da vam odgovori na takva pitanja. Ali ja ću uvijek da vam odgovorim ono što ja imam, a to je ljubav. Ja nešto volim i tu razum ne pomaže. Kakav ste vi roditelj, to se vidi iz toga da je vaš Dimitrije neproblematičan, odličan učenik, je li tako, koji ima sve petice, ako sam ja dobro registrovao. Vaša supruga je nezaposlena. Ona se bavi Dimitrijem. I vi biste da maknete u stranu pokušavajući da spasete u Srbiju, da napravite iskorak u večnost, da jednog mladog čoveka ostavite, ako budete morali, naravno, bez oca. Ta žrtva ili ta spremnost na usud da bi se spasila otadžbina mi izgleda u današnjem vremenu kao nešto što je deo jednog sasvim drugačijeg sveta ili možda kao nešto što je nestvarno. Da li ste svoje razloge za to? Možda je deo vaših razloga i u onoj slici koju nam niste ispričali malo pre. Tamo gde je bio DUD i tamo gde je bila porodična kuća. Šta se sada vidi? Šiblje i ovaj... Ima li panja? Nema. Zemlja je, kako su srušili kuću i to je sve zemlja pokrila, a onda je šiblje izniklo iz toga. I kad sam išao, rekli su da ne ulazimo dublje, jer nisu sigurni da li je minirano i tako dalje. Tako da sam ja došao do kapije, ali šta je interesantno... Jel boli smać? I ko vam je kriv za smać? Ne boli smać, jer za mene je Kosovo metafizika. Ja sam neko ko kaže kako može neko da mi uzme Kosovo. Nemoguće, mislim, jednostavno. I ne boli me jer se sećam detinjstva i sećam se da sam ja tu proveo mnoge... Prvi 6 godina i raspuste. I raspuste. Prvi put sam se zaljubio tu. Prvi put sam u reci se kupao tu i tako i milion drugih stvari. I kako da kažem, meni je to živo. Ja imam, smatram to svojim. Ne smatram ga izgubljeno, to što danas je to porušeno i to što danas mi treba da bi ušao tamo, ne znam šta i tako dalje. Ne smatram to ni na koji način da je izgubljeno. I ne krivim nikoga. Da vam iskreno kažem, jesmo svi krivi. Nema tu sad da je... Pa ja dobro znam u Miloševićevo vreme šta se radilo i znam kakve su ljude dovodili i znam kad moj brat koji radi u službama nahvata funkcionera iz Srbije sa zlatom
koje je dobio od Albanaca da bi ovaj oni radili šta su mogli da rade i tako dalje. I znam koje kadrove su dovodili dole da se bave i znam maltretiranje Albanaca od strane bespotrebno od strane ludaka koji ne žive na Kosovu nego su dolazili i tako dalje i tako dalje. I znam sve to. I ne mogu ja da krivim na kraju kraja nisu ako ćemo nekoga da krivimo. Pa, da budem iskren, nama je Kosovo nije okupirala, nisu Albanci okupirali, nama je Amerika okupirala Kosovo. Vi ste jedan od retkih ljudi na političkoj sceni koji se usuđuje da kaže da je Kosovo vojno okupirano. Vojno okupirano? Svi izbjegavaju da to izgovore. To je činjenica. Zbog baze Bonstil? To je činjenica, ali to se izgleda smatra politički nekorektnim i nepoželjnim da se tako nešto izgovori. Pa da, ali ja sam isto jedan od jedinih ili retki koji je otišao u američku ambasadoru i odneli smo mu da je persona non grata u ime pokreta oslobođenja. Zato što je gospodin izjavio da mi treba da priznamo jedni drugi i da će onda Kosovo da prizna Srbiju. Čekajte sad, gospodine Đorđeviću. Eno, vas u onoj knjizi koja se zove Wikileaks. Jeste. U kojoj stoji, u kojoj je jedan telegram koji američka ambasada šalje u Vašington, kaže da ste vi bili na vezi sa ambasadom i da ste saopštili događaj koji će se desiti u roku od 2 dana. To vas stavlja u neku vrstu odnosa, ja sad ne znam tačno, ali je to svakako saradnički odnos sa silom koja u tom trenutku drži Kosovo pod okupaciju. Evo, ja ću vam objasniti, to je mnogo jednostavno stvar. Dobro, ali ajmo znači, samo da bi ljudi razumeli kontekst. Biće tu i nekih drugih Wikileaks telegrama. Neki, da, ne može da bude. Neki od ljudi, vi nećete biti pominjani u njima, ali će recimo sadašnji predsjednik Narodne stranke reći Amerikancima mi smo spremni da priznamo Kosovo, ali ne možemo to da uradimo sada. Znači, ljudi koji su bliski predsjedniku Republike u to doba, kao što ste vi bili kao njegov savjetnik, tamo daju izjave koje podrazumevaju odricanje od Kosova. A vi izlazite u susret Amerikancima i govorite im da će vladika biti smenjen u roku od 2 dana. Evo ovako. Kada si savjetnik predsjednika, postoje, naravno, kabinet ima uvek kontakte sa ambasadama. To je normalno i prirodno. Pogotovo u kabinetu imaš i ljude koji se bave spoljnom politikom i koji je to posao. Pošto je ovo bilo pitanje crkve, jedan jedini put kada su oni došli, ja se ne sećam ko je bio, i kada su mene po pitanju crkve hteli da razgovaraju, ono što sam im ja preneo je bila opšte poznata činjenica da je Sabor već faktički doneo odluku o razrešenju vladike blaženog počivšeg Artemija iz razloga nepoštovanja odluke Sabora. Hoćete reći da nije bila saopštena samo? To se već znalo, pošto sam ja bio. A ne da ste ga vi smenili. Kako sam? To su, naravno, to je ta priča ide. Što sam ja bio prisutan mnogo puta kada mitropolit Amfilohije kleči pred Artemijem u Gračanici i moli ga da prihvati odluke Sabora da ne bi došlo do toga što je došlo. Ja sam bio prisutan. Čekajte, hoćete da kažete da je više puta klečao? Da. Klečao je skoro je došao mitropolit blaženo počivši u Lelić ovde i ovaj jedan je teo fizički da ga napadne. Nije ga ni pustio da uđe kod vladike Artemija. Tu sad, pred smrt. I mnogo puta je pokušao. Amfilohije je dolazio kod Artemija, Trašinog Artemija. Ja ne znam da li znate, njih četvorica su Justinovi učenici. To su Atanasije, Irina i Bulović, Amfilohije i Artemija. Ta četvorica su dolazila u Valjevo tokom par decenija. Samo hoću da vam kažem ovo. Znači, to je jedino. A svedok sam koliko, jer oni su bili braća. I oni su ostali braća bez obzira što nije mitropolit mrzeo vladiku Artemija, niti vladika Atanasije mrzeo njega i tako dalje. Mi ne možemo te odnose da razumemo. Ali sam bio svedok. I jedino to što kaže tu, sam ja rekao ono što je opšte poznato.
da on, zbog toga što nije prihvatio odluke Sabora, i njega je smenio Sabor Srpske pravoslavne crkve, kao što svakog vladiku koji neće da prihvati odluke Sabora će biti smenjen. I to nema nikakve veze što se tiče mog odnosa i prema... Mnogo puta sam ja i bio i sa vladikom Artemijem dole i mnogo puta smo neke stvari i zajednički radili i tako dalje i tako dalje. Nema to veze da je država na bilo koji način smenjivala. Jesu li razlozi bili anti-američki stavovi vladike Artemija? Ne. Nije li predsjednik Tadić sa rukovodstvom svoje stranke u tom trenutku bio izrazito proamerički orijentisan i smetao im je Artemija. Pa dobro, ali ja ljudima koji govore na taj način da je Artemija zbog toga uklonjen, ja stalno postavljam jedno pitanje. Da li je posle njega došao vladika koji kaže, hajde da priznamo Kosovo? Je li došao takav možda? Ovaj se nije hteo sastati sa Amerikancima. Ne, kažem, je li došao... Da, nije, govorite o Teodosiju. Je li došao možda neko takav koji pa da kažu, evo sad su oni doveli... Ljudi, o čemu pričamo? Znači, ne možemo mi... Crkva ima svoje ustrojstvo koje je dublje od državnog ili bilo kako. Gdje to ustrojstvo ponekad kritikujete? Ja kritikujem, naravno. Ja sam neko koje... Uoči izbora Patrijarha izjavili ste da režim lobira, da njihov čovek zauzme mesto Patrijarha. Ja sam imao i mnoge drugačije i oštrije kritike od te. Ja sam napisao ono pismo Mirko i Slavko. Tekst koji je bio vrlo težak tekst. Da li biste sada rekli da je režim uspeo da izlobira svog čoveka na čelo crkve? Ja ću vam samo... Da se usuđujete kao vernik da izgovorite nešto? Ja ću vam samo reći da završem ovu stvar. Znači, to, uopšte ne ulazeći u... To je rasprava koja, ja već ne znam koliko traje emisija koja bi nas dovela, a možda nisam rekao još neke stvari koje hoću da kažem. Znači, crkva, što se tiče Kosova i Metohije, i sa Artemijem i posle Artemija ima isti stav. I on je na tri zadnja sabora jasan. Nema podele, nema razgraničenja, nema priznanja, nema stolice u Ujedinjenim nacijama, razgovor sa Albancima, da. I to mora svako da poštuje. Patrijarh koji je samo jedan od jednakih u članu sinoda i ništa više. U smislu da poštuje odluke sabora moraju svi. Tako i ove druge odluke koje se nisu poštovale. Vi morate znati da je šest vladika što raščinjeno, što smenjeno za vreme Patrijarha Irineja. To znate. Šest. Također zbog jedan je zbog pedofilije i bluda Kačavenda. Ostali su zbog drugih stvari koje su grešili. Dobro, ali nije tako rečeno. Znači, nije rečeno da je Kačavenda zbog bluda i zbog pedofilije. Pa dobro, ne mora... To možda vi i ja znamo. Pa to zna cela Srbija, mislim. Nije samo da sada... Ja stvarno sad ne mogu da setim šta je... Zvanično je samo umirovljen. Šta je umirovljen i zašto, ali recimo tu kod njega nema tu umirovljenja, treba bude raščinjen. Dobro, ali taj patrijarh je i predsjednika Vučića, za koga vi kažete da je na čelu Jajinačkog klana, nagradio i odlikovao najvišim ordenom koji u crkvi postoji, čime se izražava, je li tako, poštovanje i saglasnost crkve sa ukupnim delovanjem predsjednika Republike. Je li to kontradiktorno? Je li to baca senku možda na patrijarha Irineja? Znate kako kažu, orden često i bude i lanac. I Rusi su mu dali razno ordenje. Ali može da bude i lanac. Da te obaveže. A što se tiče patrijaha, blaženog počasnog Irineja, što se tiče njegovog stava prema Kosovu, tu nije bilo dileme. On je čovek poznavao Kosovo, voleo Kosovo i nije bilo nikakve dileme. Ali razumete, on je bio čovek u godinama, a crkvom je u tom trenutku vladao trio Selaković, Šarić, Nakić. Nakić koji je bio sekretar i čovjek koji je bio blizak patrijarhu godinama i tako dalje. I pitanje je šta su od informacija koje su stizale do patrijarha i kako su one servirane i kako su... Drugo, Aleksandar Vučić je... Čekajte, kako mislite da je šef kabineta predsjednika Republike Nikola Selaković vladao
crkvom zajedno sa vladikom Šarićem. Trojica njih. Pa to ja sam rekao 10 puta ovog, i napisao. A za ovog Nakića nisam siguran da sam ikada čuo njegov. Deja Nakić, kako to u crkvi da pitate, sva, izađete i pitajte ovaj sveštenika ko je do dolaska novog patrijarha bio šef u crkvi, kazat će vam svi Deja Nakić, to znaju svi. To nije sporno. I sad se govori da će onda pređe kod Selakovića u kabinet da radi. Tako da, hoću samo da kažem da patrijarh Irinej je čovek koji je u godinama bio, pitanje što je imao informacija, ali što se tiče Kosova i Metohije, u njegovo vreme su tri ova sabora donela deklaraciju o Kosovu koja je takva kako jeste i koja cementira stav oko Kosova. Čekujete li da bi to moglo da se promeni? E, upravo sad što ste me pitali oko patrijarha Porfirija. Činjenica, mora da bude čovjek da čita novine, da vidi da se vlast itekako mešala u to. To su bili naslovi i tako dalje. U određenim novinama su već imali i broj ko će koliko da dobije i tako dalje. To je opšta poznata stvar. Ništa ja tu nisam rekao što nije. Ali sam ja također rekao i ponavljam i sada, njemu nije opšte bila potrebna pomoć države. On je apsolutno dostojan mesta na kom jeste. Po svim kvalitetima koje ima. I on je pogotovo u tragičnim događajima da smo mi izgubili u roku od nekoliko meseci i patrijarha i mitropolita i Atanasija i Artemija i vladiku Milutina, ovdašnjeg finog čoveka i dobrog vladiku. Da je crkva sada na jednoj novoj generaciji, na njihovoj deci, izuzev vladike Irineja Bačkog, da su to sad nove generacije pred kojima je novi izazov. I ja verujem da je patrijarh Porfirije i intelektualno, i fizički, i iskustvo koje ima sposoban da iznese taj izazov. Nije mu lako. Nije mu lako jer ovaj sistem pokušava da sve institucije poništi i da ih stavi u funkciju jednog čoveka, tako i crkvu. On je zlupotrebio i sabor. On je išao na sabor da se svađa sa Teodosijem i sa mitropolitom Amfilohijem. On laže o posljednjem susretu sa mitropolitom Amfilohijem. Ja dobro znam šta je mitropolit Amfilohije meni rekao o tome šta on misli o Aleksandru Vučiću itd. Ali sam apsolutno uveren da će crkva se odupreti i da će crkva ostati koliko to neki put nama deluje sa strane da se crkva prilagodila, da se crkva skroz svoju neku, da malte ne daje njemu blanko podršku. Nemate podrške. Po pitanju Kosova nikada on ne može dobiti takvu vrstu podrške za ovo što sad radi. Ja pamtim da je crkva u maju 1980. U svojim novinama Pravoslavlje izlazila žaljenje zbog smrti Josipa Broza Tita. Tako da nisam neko ko veruje u preteranu iskrenost i principijelnost ljudi koji se nalaze na čelu bilo koje organizacije. Jer se nećete naljutiti. Ako izgovorim, da li ste u nekom trenutku vi bili Nikola Selaković Borisa Tadića? Vi bili deo ekipe koja je tadašnjeg srpskog patrijarha možda usmeravala, prenosila mu, ubeđivala ga, instruisala, pokušavala da ostvari uticaj i politički interes države unutar crkve? Ja sam formacijski bio zadužen da se bavim tim pitanjem. Da li me razumete? Nisam bio ministar spoljnih poslova pa se bavio crkvom ili sam bio šef kabineta, nego sam, to mi je bilo u opisu onoga što sam radio. To je broj jedan. Broj dva, opet vam kažem, ja od 86. godine sam prijatelj sa mitropolitom Filohijem, sa Atanasijem, sa vladikom Grigorijem smo studentske proteste, sa vladikom Maksimom i tako dalje. Ja čini mi se da znam većinu vladika, lično poznajem. Znači, moje bavljenje crkvom nije bilo sa pozicije države i vlasti i sada ti tamo treba nešto, nego sa pozicije čoveka koji je crkven čovek i koji ima dobre kontakte u crkvi i pre toga. Znači, ja sam mitropolit krstio Dimitrija 2005. godine. A mene venčao od 1995. godine. Nisam tada bio bilo čemu i tako dalje. I ja sam bio neko ko je i sa patrijarhom Pavlom
koga sam još u Prizrenu, kad me deda vodio kod njega, dok je bio ovaj Raško-Prizrenski upoznao i tako dalje. I nikada, nikada u onom što sam radio, nisam išao na to da se nešto nametne. Da se nešto... Naravno da država ima svoje neke probleme i da crkva ne može da razume te probleme. Koju vrstu pritiska ti imaš kad si vlast i kad mora da ovaj... Nismo mi, kako da kažem, zemlja koja je u blagostanju, pa sad zavisiš od milion faktora. Ali nikada to nije bilo u smislu, ja sam bio organizator mnogo razgovora i mnogo susreta i sa mitropolitom, i sa Bačkim, i sa predsednikom, i sa ministrom Vera, koji to vreme bio izvanredan ministar Vera, Bogoljub Šijaković i tako dalje. Mi smo, ta izdajnička žuta vlast imala tri identitetska ministarstva. Ministarstvo Vera, ministarstvo dijaspore i ministarstvo za Kosovo i Metohiju, koja su posle ukinuta. Hoću da kažem, nisam ja to radio sam. Stvarno, znači, ministarstvo Vera koje je itekako sprovodilo politiku države prema tome. Znači, ja sam bio samo neko ko je mogao u delu koji se tiče onog što kabinet dobije kao informaciju ili je potrebno, ili susret neki, ili sastanak da se organizuje. A svoj odnos prema crkvi nisam nikad menjao. Ja sam mitropolita poštovao i 86. i onda kad sam Kobajagi ja bio savjetnik i tako dalje. Šta sam ja mogao da odem sad da kažem mitropolita, sad sam ja savjetnik predsjednik ili bilo kome nije. U jednom trenutku sam vas prekinuo kada ste započeli rečenicu koja je glasila postao sam nacionalista, srpski nacionalista u vojsci. Da. Ovo je malo neobično, zato što znamo da vojska takve stvari nije dozvoljavala. Da se kažnjavalo, sprečavalo, iznosilo na stup srama. Kako ste to postali nacionalista? Ja sam, znači, došao u Lapovo, rekao sam. Išao sam svakog leta na Kosovo. Nikakav problem tamo nisam imao. Družio sam se sa Albancima, igrali smo se, čuvali Bostan, išli na igranke zajedno. Nikakav sukob nikada nisam imao. Nisam imao nikakvu mržnju prema Albancima. Da li me razumete? Nisam uopšte ništa nisam od toga imao. Niti sam njih doživljavao kao neku opasnost. Nego sam doživljavao kao neke ljude s kojima tamo... Jer su moji živeli tamo. Zajedno bili, svi. Odlazim u vojsku 81. godine. Opet vam kažem, iz sredine u kojoj ja do tada ništa ne znam u školi. Ništa ne znam o Jasenovcu. Ništa ne znam o mnogim zločinima. Idem u vojsku. Ja ne mogu da kažem ime tog čoveka zato što je u Hrvatskoj, zato što tamo živi. Samo mogu da kažem da je iz Daruvara. Ja služim u Kninu, severna kasarna, Slavko Rodić, Četa Veze, ogromna kasarna. U to vreme počinju, dole su demonstracije i nas su stalno govorili idete na Kosovo. Mi smo stalno imali kao neku obuku i kao svani put se kao ići ste na Kosovo, jer dole su nemiri i tako dalje. Tri godine pre vas bio sam u severnoj kasarni. 40 i nešto našo spavonija, mislim. Tada prvi doživljavam nešto. Albanci se družuju sa Albancima, Hrvati sa Hrvatima, Mađari sa Mađarima, Slovenci sa Slovencima, Makedonci sa Makedoncima. Jedino mi, Srbi i muslimani, smo nekako se družili sa svima. To je broj jedan. Jedino, mislim, ne razume, čekaj, ajde ovi zbog jezika Mađari, pa kaj, ali i oni su... To vreme su znali srpski, sad ga i ne znaju. Drugo, taj moj prijatelj koji je doktor, sada počinje meni da priča o stradanju Srba u Hrvatskoj. O Jadovnu, o Jasenovcu, o njegovom kraju, o Daruvaru. Tu je sve tu, Pakrac, sve tu. I počinje mi priča o Titu, o zločincu Titu. Ja u prvom trenutku mislim da je provokator. Jer vam opet kažem, dolazim iz sredine gde to nisam mogao da vidim. Govorim Lapovo i ovo. I onda počinjem s njim da šetam, da pričamo, da razgovaramo. I ja shvatam. I ja onda počinjem da čitam i da tražim. I tako je to bilo. I ja stvarno do vojske, bez obzira na to što sam ja izbeglica, ja sam faktički od 69. od 6. godine sam ja u izbeglištvu bio. Dobro, ili bi mogla da se kaže, a ispravite me ako grešim, da je rezultat tih čitanja po znakom navoda na svim stranama,
i na hrvatskoj strani, i na muslimanskoj, albanskoj, srpskoj, to što smo nekoliko godina kasnije ušli u krvavi građanski rat, jer smo svi jedni drugima zapamtili ili ponešto dodali koliko smo bili nepravedni jedni prema drugima ili koliko su neki bili nepravedni. I da je to u stvari to čitanje, to buđenje. Pa ne, ja mislim da je to... Nije li nacionalizam protiv koga je bila socijalistička vlast u onoj državi zapravo bio najveća opasnost za opstanak one države? Nije li on danas opasnost, kad mi danas u Srbiji imamo negde oko 15% stanovništva, izuziman Kosovo, koje nisu Srbi, a puno je ljudi, ja pretpostavljam da i vi spadate u njih, koji kažu da bi Srbija trebala da bude država prvenstveno srpskog naroda, a ne građanska država. Znamo da se crkva zalagala, verovatno se još uvek zalaže da pravoslavna crkva ima povlašćen položaj u današnjoj Srbiji. Jer se može živeti u miru posle ovih ratova, da svako od nas pokušava da svoje komplekse i više komplekse više vrednosti i komplekse niže vrednosti nekako zatrpa ili sa njima izlazi u javnost. Jugoslaviju su srušila komunistička bagra iz svih naroda i republika. A ne nacionalistička i šovinistička bagra? Znači komunistička. A nacionalizam i šovinizam su im je bio potreban za narod. Znači, komunistička bagra koja je htjela da očuva sistem i privilegije su od onih čuvenih njihovih šetnji, ne znam kako se ono zvalo, sastanke koje su imali i tako dalje, u želji da očuva svoje privilegije. I buđenje toga ne može da se meri u istoj meri kako je bilo u Hrvatskoj, kako je bilo u Sloveniji i kako je bilo u Srbiji. Jedino u Srbiji ti nisi mogao da budeš Srbin, nego si morao da budeš kako si komunista, onda sve što je srpsko ti je. A u Hrvatskoj si mogao da budeš i komunista i Hrvat, bez problema. U Sloveniji i tako dalje. Ali ja neću uopšte da ulazim u tu, jer ja znam i koliko ste načitani i koliko gledao sam vaše emisije i uopšte neću se bavim istorijom. A mene brine da nacionalizam Srbije ne raspravlja. Ali uopšte ću da vam kažem ovako. Znači, pričate sa čovekom koji je od 2005. imao multietnički kamp za svu decu svih nacionalisti koji žive. Prvi pokrovitelj tog kampa je bila ambasada Sjedinjenih Američkih Država. A onda narednih 10 godina su bile ambasade raznih zemalja. Ja kao Srbin imam interes da mali Albanac iz Medveđe ili Bošnjak ili Musliman, kako god hoćeš, hoćete iz Prijepolja ili iz Sjenice, stoji ujutru u kampu ispred srpske zastave i srpske himne i poštuje srpske simbole države Srbije. A da na zajedničkim tamo časovima oni uče jedno o drugom i oko vere, i oko vrednosti, i oko tradicije i tako dalje, i ne smetaju. I da njemu ne smeta majica sa srpskim simbolima. I da mi, a svake godine gore su dolazili predsednik je dolazio i dolazili su, recimo i Fischer je bio predsednik Austrije i predsednik Rumunije, i kad mi mala Albanka iz Medveđa kaže, ovo je moj predsednik. Znači, ja nisam nijednog trenutka, ja smatram da to što čini danas srpsku državu i narodi koji žive ovde, apsolutno ima prostora, jer mi svi odosmo iz ove zemlje. Znači, nema razloga, ne borimo se mi sad kao nemamo gde da živimo. A s druge strane, moj interes je da taj čovek poštuje. I kad bi ja bio neka vlast ove zemlje, ja bi radio kampove, to radi recimo Rusija. Vi znate da Rusija ima 100 i nešto naroda i nacija. Ja sam imao zabludu kad sam prvi put otišao u Rusiju da idem u pravoslavnu zemlju. Pa sam se onda susreo da tek sam shvatio da je to imperija, da nije to pravoslavna zemlja, da je imperija u kojoj ministar može da bude musliman ili da bude jedan od 100 i nešto naroda. Ali ste primetili da Rusija je federacija, Srbija je unitarna država. Dobro, ali vam opet kažem, primetio sam da oni
ozbiljno rade, recimo, upravo kroz te, oni zovu lagere, kroz te dečije i omladinske kampovi lagere. Niste pomenuli naziv humanitarna organizacija koju ste osnovali, koju ste predvodili, zvala se Naša Srbija i postojala je od 2001. do 2011. Postoji i sad, ali ne želim uopšte da mešamo to, da sada to ispadne. Upravo namerno nisam to da kažem ništa. Ja nisam hteo ništa vama da prebacim, nego sam pitao, mislite li možda da bi nacionalizam mogao da ugrozi Srbiju? Kao što je ugrožavaju vlast. I nije li možda sadašnja vrhuška ne pohranjuje li nacionalizam da bi opstala na vlasti kao što je komunistička? Ali vi nemoj samo da mi govorite da je nacionalizam Miše Vacića, da mi to govorite kao nacionalizam. To je jasno da je produkt države i da on proizvodi razne takve svoje koje mu služe u stvari kao što je on bio strašilo, on sad pravi svoje strašilo. To nema veze sa mojim nacionalizmom. Moj nacionalizam ne mrzi. Hoćete reći da je DS pravio... Ili da su socijalisti... Ne, govorimo o socijalistima, govorimo o kojim strašila... Podržavali su radikale kao... Strašila, naravno, to sam rekao na početku. Znači, moj nacionalizam ne mrzi, on voli... Ja apsolutno, kažem, ja imam iskustvo sa... Vaš nacionalizam je pozitivan, u njemu nema negativnih osjećanja prema pripadnicima druge nacije. Ali ja sam čovjek koji apsolutno smatram i mislim da mora da se poštuje država. I kad mi govorimo o Kosovu, mi stalno zaboravljamo da je UČK teroristička organizacija koja je ubijala i Srbe i Albance. I da je država Srbija imala pravo sva sredstva da iskoristi da se suprotstavi terorizmu, kao što danas to radi Amerika, Engleska ili bilo koja zemlja na svetu. Izrael. Ili Izrael. Bilo koja zemlja na svetu. I ja nemam nikakav problem sa tim. Ali ja sam isto čovek, to ste možda negde našli ili niste, koji sam rekao da je nikakav problem da Albanac bude predsjednik Srbije ili da bude premijer. Što bi Ana Brnabić mogla da bude premijer, a ne može da bude Albanac? Što bi Ana Brnabić bila bolja, recimo, od bilo koga? Prvo, ona nesposobno stvorenje. Drugo, u lopovskim kombinacijama sa svojim bratom. I šta sad ona mi ispala iz oka, a neko iz mog priznana ne bi mogao da bude... Samo da znate, ovo sad nije kompliment za Albance. Pa ne kažem, evo, nije kompliment, ali kažem... Rekli ste jednu značajnu stvar, vi ne želite da Srbija bude ruska gubernija, za razliku od... Pa to svako ko ode u Rusiju će vam reći... Nego naprotiv, vi volite Rusiju, ali ono što vi želite jeste vojna neutralnost i Srbija u Evropskoj uniji... Ne, ja mislim da je Evropska unija završena priča. Da tu više... Evropska unija možda nama delovala 90. godina u borbi protiv komunizma kao nešto, kao ideal i neke demokratije i nekih sloboda i nekog ekonomskog prosperiteta i tako dalje. Danas Evropska unija nije tema. Ja se uopšte ne izjašnjavam po pitanju Evropske unije, jer to nije tema. Postoji vaša izjava. Ali kažem, na kraju krajeva danas, oni sami su rekli da od proširenja nema ništa. I ja smatram da davanje bilo kakvog odricanje od bilo kakvog nacionalnog interesa zarad ostvarivanja nekog napretka ka Evropskoj uniji je budalaština. Jer od toga nema ništa. Gospodine Đorđeviću, jedna stvar... Ali oprostite, naravno da što se Rusije tiče, mnogo je dublje to od samo ovoga, ali kad čovjek ode u Rusiju i ta priča o guberniji i tako dalje, to su sve budalaštine. To je jasno da Rusija ima svoje prioritete i svoje strateške i tako dalje. Njoj Balkan nije prioritet. Nije prioritet ni na koji način da bi sada ona od Srbije pravila guberniju. Vi znate da ministar Nenad Popović, ministar bez portfelja u Vučićevoj vladi, osporava vaše bilo kakve ozbiljne veze u Rusiji. On kaže da ste vi neko koga vrlo rado u Srbiji u program puštaju takozvani prozapadni mediji i da vi nemate nikakav ozbiljan oslonac niti ozbiljne sagovornike u ruskoj državi. Ja ne očekujem da vi ovo demantujete, to se prosto podrazumeva. Ali ima jedna druga stvar za koju molim da mi objasnite. Ministar Nenad Popović je čovek sa vezama u Rusiji, član je nekih tela, nekim telima predsedava koji se brinu o dobrim odnosima Rusije i Srbije. Zašto bi takav čovek, znači koji prosto i on je neka vrsta rusofila, zašto bi on imao interes da osporava vaše rusofilstvo i vaše bilo kakve veze, makoliko da su one objektivno niske ili visoke u Rusiji? Čemu ta surevnjivost između dva rusofila, odnosno jednog koji dolazi od strane režima i vas?
Iskreno nisam ni čuo da ste vi bilo šta ružno rekli o njemu, ali pratim njegove izjave protiv vas. Vidite ovako, on je nebitna ličnost, iskreno da vam kažem. Ja znam Nenada. Dobar čovjek, simpatičan za kafanu i tako dalje. Obogatio se kako se obogatio. A jednog dana će se ispitati sve njegove privatizacije ovde u Srbiji. Morat će se preispitati. To je broj jedan. Srbi u Moskvi dobro znaju ko je Nenad Popović. Broj dva. Broj tri. Kažu da je imao 5 miliona razloga da napadne mene da bi postao ministar sada za ništa. Jer on je ministar za ne znam zašto. 5 miliona razloga je imao da postane to. I da mora da napada i mene. Ja se njime ne bavim uopšte. Jer on je meni simpatičan folirant. I kad je bio DSS i tako dalje, i kad je se on kao bavio Kosovom i tako dalje. On je folirant, biznismen. Njega interesuje samo biznis, kombinacije i ostalo. Sve ostalo nema veze sa ideologijom ni sa bilo čime. Tako da je on to radi po zadatku Aleksandra Vučića. Aleksandra Vučića i tekako bole moje beznačajne veze u Rusiji. Toliko su one beznačajne da ih on često spominje. Najbeznačajnija je veza što grupa nas na informativnoj agenciji Regnum, koja je treća po čitanosti u Rusiji, a tu grupu čini profesor Dejan Mirović, Dragana Trivković, profesor Steva Gajić, profesor Zoran Čvorović, ponekad i profesor Miro Lompar napiše nešto i ja pišem redovno. Video sam vaš intervju. Što taj Regnum se čita u administraciji predsjednika. Ko malo zna Rusiju, zna šta znači da se to čita tamo. A u tim intervjuima mi govorimo ono što Aleksandar Vučić o sebi ne smije da pomisli. I to se čita tamo gde on sebe predstavlja kao gde je sve zatvoreno. I toliko je to beznačeno da je on formirao poseban portal Balkanist koji se finansira odavde da bi na svaki naš tekst oni odgovarali tamo. Koliko je sve to beznačajno. Naravno da ruska politika je uvek, ono sam već objašnjavao, ko mi govori da Rusija podržava negde opoziciju, to je taj ne razume Rusiju. Rusija je prijateljska zemlja i najbolje odnose imaju Aleksandar Vučić i Vladimir Putin. Nezamislivo je da Rusija sada podržava neko ko radi, ko je protiv Vučića. To je apsolutno nezamislivo. Što se tiče zvanične ruske politike. Srpski seljaci imaju izreku, nikad se ne drže sva jaja u jednoj korpi. Ali... Jel ste vi saglasni sa time kad je u pitanju ruska politika prema Srbiji? Ali, naravno, postoje Rusi koji tekako dobro razumeju Balkan i Srbiju, a nije tajna da oni znaju sve o Aleksandru Vučiću. I nije tajna da oni dobro vide pravac kome on to ide. I nije tajna da oni znaju da on koristi slikanje sa Putinom pred izbore. Čak i na ovim izborima nameštenim poslednjim, a svi su od 2012. nameštani, ovi poslednji koji su bojkotovani, on je, pošto nije zbog korone mogao da se vide, on je morao da ima video link i tako dalje. Njemu je Rusija potrebna zbog svojih glasača. Nema to veze sa bilo. Njemu su sve zemlje potrebne da bi on sačuvao vlast. Je li on iskren u odnosima sa Rusima? Da, iskreno kažem, on nije iskren ni sa samim sobom. On je, kako, da citiram sad ponovo pokojnog Branu Crnčevića. Ima još jedan da on laže i kad ćuti. To je neko na internetu, na Twitteru napisao isto. Znači, on je glumac. Kakva je iskrenost? On ima iskrenost samo u očuvanju svog interesa. Zarad očuvanja svoje vlasti, on je spreman, da, ako treba Amerikancima autoput Moravski koridor, ako treba da se da Francuzima metro i aerodrom, ako treba da se Nemcima daje ne znam koliko hiljada radnika subvencije po radniku, ako treba ovima drugima ovo, svakome da. Šta daje? Pa daje moje, daje vaše, daje naše. Hoćete reći da svima daje da bi opstao na vlast? Da, apsolutno. Zadužuje zemlju, ambasadorima dobro, svi ga tapšu, svime dobro i tako dalje. I da završim samo priču oko Rusije. Rusija ne brani rezolucijom 1244 samo Srbiju. Ona brani međunarodni poredak i brani svoje interese. I ja i Kinu i Rusiju po pitanju rezolucije 1244 apsolutno
poštujem i sve dok oni drže tu rezoluciju, ja sam to rekao milion puta, oni brane moje selo Smađa. Ono koje meni niko ne može da uzme u metafizičkom smislu. Ali mi ga oni brane i u fizičkom smislu. Jer je to međunarodna rezolucija koja kaže dok se ne promeni, dok... Ono što Aleksandar Vučić pokušava, i time završavam priču o Rusiji, a moja Rusija, tu mogu isto da kažem, je vezana za moj odnos prema Bogu, prema religiji. Mene je u religiju majka moja pokojna, koja je bila prosta žena, koja je imala veru koja nije sumnjala, koja je išla u crkvu i nije nikada sumnjala, nije koja se molila i nikada nije imala pitanje da li postoji, da li ne. Ali sam se ja... kad sam se razbolao i od rukometa oprostio i sve to ušao u krizu identiteta i uopšte pitanja života. I tad sam u bolnici u Soko Banji počeo da čitam Dostojevskog. Pa mi jedna prijateljica rekla da li si normalna, on će da te ubije. A meni je Dostojevski spasio. I ja sam u veru ušao kroz Dostojevskog. Kroz moju majku koja me vodila u crkvu i kroz njega, kroz njegova dela ja sam... da ne citiram sad šta mi je draže, da li Hrista, da li istina i tako dalje. I Dostojevski je moja Rusija. I moja Rusija nije bila nikad komunistička Rusija, ni nikad nijedna od tih. Moja Rusija je živjela u njegovim knjigama. I ja sam imao Božji dar da kad odem, kad sam otišao stvarno u Rusiju, da nađem takve ljude. U crkvi, u nekim drugim institucijama i tako dalje. I to je moja Rusija. A ne u knjigama Lava Tolstoja koji izražava sumnju prema religiji? Ne. Ja vam kažem, moja majka je bila prosta žena, ja sam prost čovjek. Moja vera je mnogo prosta. Ja uopšte ne... Prost čovjek je završio fakultet političkih nauka. Pa dobro, ali ja po tom pitanju, ja sam jedno malo ljudsko biće koje... Šta imam ja da postavljam neka pitanja? Pametni ljudi su postavljali pitanja i našli odgovor i nisu našli. Na samom početku intervjua, veoma ste mi iznenadili i sad dolazimo do pitanja iskrenosti, mada je moguće da ja nisam dobro razumeo. Kada ste na moje pominjanje Dragana Đilasa i toga da ste kompanjoni poslovno i bili kompanjoni poslovno i politički, kad ste rekli da možda da to nije istina, otprilike, ja bih samo da vas podsjetim na ono što je Krik objavio, vama je to sigurno poznato, to je čak i sam Dragan Đilas govorio, da ste vi bili jedan od osnivača i jedan od suvlasnika svojevremeno nekih od firmi. Jedne firme, samo jedne. Od kad se osnovala do 2004. Da, u Češkoj smo zajedno, ali to je bilo zbog papira. Ja sam išao tamo da bi u to vreme... A onda i Direct Media, je li tako? Direct Media, da bi mogo da ulaziš u Češku zbog onih granica i svega. Ali ja nisam, opet vam kažem, Direct Media, ja sam bio tri osnivača. Među njima sam bio ja do 2004. godine i ja sam to sve preneo, ali ja nikad na koji način se nisam bavio, i to je i Dragan sam rekao, ne ograđujem se od bilo čega od toga, ali ja nemam nikakve veze u smislu biznisa. Mi nikada zajedničke biznise, nismo niti ja imao bilo kakav biznis u tom smislu. To je nešto što bi učinio i danas. Bilo kom prijatelju, bez problema bi učinio da nešto se registruje na meni. Dragan Đilas možda nije primetio kad je to javno saopštavao. Možda i vi to ne registrujete, ali ima nečeg, čini mi se, suštinski nečasnog u tome kada vi imate zakonsku zabranu da istovremeno budete vlasnik i firme koja proizvodi medije i firme koja se bavi oglašavanjem, to je zakonska zabrana, i vi da biste izbegli to zakonsko ograničenje, vi ubedite svoga prijatelja, svog kuma, zato što znate da vas neće izdati, osim ako nije onaj Vujica što je ubio Karađorđa. Vi ubedite svog kuma da taj kum umesto vas osnuje firmu. Ali on se nije tada bavio politikom. Ja ne pričam o politici. Pričam o izigravanju zakona. Ja stvarno ne znam da li je to vezano da kad je čovjek na funkciji pa može da zloupotrebi za to ili kad se bavi biznisom. Ovo je razlika. Ja vam kažem, 2004. kada mi formiramo Narodnu kancelariju, ja iz te priče formalno izlazim, ali ja sam formalno bio u toj priči samo formalno. Ja se nikada tim stvarima nisam bavio, niti bilo kakve veze imam sa tim. I to je na kraju činjenica. Ali i ovo kasnije, koliko ja znam, on je bio vlasnik, ali nije se bavio ni na koji način
Zakonom je bilo zabranjeno. On je tad bio u Ovationu. A Ovationu je bilo kao suvlasnik firme Ovation. Bilo mu je zabranjeno da bude i vlasnik firme koja se bavi oglašavanjem. To naš zakon nije dozvoljavao, ako sam ja dobro razumio. To je pitanje za njega. Poznanstvo između vas dvojice kreće iz studentskih dana i to je onaj deo koji smo preskočili, a koji je, čini mi se, veoma važno znati kad ste vi u pitanju. Vi ste matori student 1991. godine, tako vi imate tada 28 godina. 28 godina, ćelavi student. Tako su, kad smo zaustavili na Mostaru, kad smo zaustavili kad smo krenuli kad Miloševića, to je bilo nekog 7. jula ili tako nešto, krenuli smo na Dedinje kad su nas zaustavili, pa smo u jednom trenutku blokirali Mostar, petlju, i blokirali smo dole prugu. I onda, posle toga, naravno, ujutru smo se razišli i neki moji lapovci, kad opet stao neki voz negde ovako, kažu, opet onaj ćelavi student zaustavio voz. Tako da, da, ja sam rekao, imao sam period kad se razbolio i to je sve nešto što... 1991. godina je vreme prve pobune, je li tako, protiv Miloševića. Vi ste deo studentske pobune, bit ćete i 1992. godine, jedan od ljudi koji su tu predvodili. I vaše ime, ime Dragana Đilasa, izbiće u javnost posle televizijskih slika i novinskih članaka koji prenose da je na sastanku u rektoratu, tako, grupa mladih ljudi rekla predsedniku da mu je vreme da ide. Ja sam u to vreme bio gledalac televizije, kao i Aleksandar Vučić koji je u tom trenutku studirao, nije se pojavljivao sa vama na tim protestima. Ja pamtim to što se dešavalo, bio sam zadivljen i nisam bio zadivljen samo ja. Milioni nas su bili zadivljeni sa vašom hrabrošću i sa vašom spremnošću da izađete kao neko ko je do tog trenutka bio potpuno neutralan, čini mi se, i dobronameran, da izađete i da kažete predsedniku da mu je vreme da odstupi. Jer tada se prvi put srećete, je li tako, sa Đilasom i tada kreće vaše poznanstvo. 1991. se mi... A ovaj događaj iz 1992. Ne, ostavka u rektoratu je bila 19. mart 1991. Posle 9. marta. 8 dana posle demonstracije. Da, 8. On je bio student prorektor. Ne, on je tad bio na Mašinskom fakultetu. Ja sam mnogo puta pričao o tom događaju. Ne morate ga prepričavati. Dugo i neću da ga prepričavam. Samo hoću da kažem da je generacija studenta u to vreme imala neverovatnu hrabrost u odnosu na danas. I bila je politična. Apsolutno. Ne, ne, kažem, mi smo se bunili za studentske menze i za ispitne rokove. I ja ću uvek da citiram profesora Rajka Vračara, rektora, koji je uvek govorio, u zemlji su tri funkcije najvažnije. Patrijarh, predsednik i rektor Beogradskog univerziteta. I to je bilo časno vreme. Kad su studenti čak i različitih političkih mišljenja, ali oko tih stvari smo bili svi zajedno. To je neverovatno za danas, za današnje vreme, kad ti ne smeš da pomisliš da kažeš nešto, kamoli da ti javno. Neverovatno je, sad mogu da pričam mnogo događaja iz tog perioda, ali hoću da kažem i ovo, hrabriji i od nas koji smo nešto, ja sam tada bio i politički aktivan, već imao iskustvo u svemu što je bilo antikomunističko na sceni, ali recimo najhrabriji od nas i prvi koji je govorio je bio tamo momak sa Mašinskog fakultete koji uopšte nije bio deo naše političke priče, koji se samo pojavio, ne mogu sad da setim prezimena trenutno, koji je prvi rekao Miloševiću da će biti demokratija kad ne bude njega, da treba da se povuče i tako dalje i tako dalje. Znači, on je bio taj koji je otvorio brešu. Otvorio. A ceo taj sastanak je bio namešten od strane omladine SPS-a da bude podrška, da studenti kao daju podršku Slobi. Tako je krenuo. Slušajte, moj utisak je... I tu je, znači, naš taj prijateljstvo je počelo tu, kroz to i kasnije kroz... Moj subjektivni utisak je da ste vi komunikativniji i da ostavljate bolji utisak na javnost, na gledalce ovog ili drugog programa, nego što ga eventualno ostavlja Dragan Đilas. Ja ne govorim o drugim kvalitetima i o drugim sposobnostima koje eventualno vas dvojica imate. Nije mi jasno kako to da ste vi pristali kao neko ko nesumnjivo ima bolji odaziv kad ste suočeni sa publikom. Kako to da ste vi pristali da budete negde, čini mi se, u njegovoj senci, u nekom značajnom periodu svom života? Prvo ste bili zamenik
njegovu u onoj kancelariji za narodnoj kancelariji ili kako se već zvala, a posle toga ste bili njegov zamenik na mestu ministra u Koštuničinoj vladi. Svesno, potpuno, vi pristajete da budete... Pa, ja ću vam reći, i mene je nužda naterala sad i na ovo. Nikada ja ne bih izašao na ovaj način. Nužda gađenja od ove vlasti. I otvorenih očiju vidim da način na koji moji prijatelji iz opozicije hoće da promenemo vlast, ne može da donese rezultat. Ali ja vas nisam to pitao. Ali ja vam kažem šta je mene, ne bi ja izlazio ni sada. Nisam ja imao potrebe, nemam ja potrebe ni za dokazivanjem, ni za medijskom pažnjom, ni za vlašnjom. Ja, što se lepo rekli, bi im trebalo da čitam sada knjige i da čuvam svoje dete, da smirujem svoj život. Nemam uopšte potrebe da ovo radim. Ali šta me ohrabruje i zašto? Verujte mi, kad idem po Srbiji, a ja hodam po Srbiji, što bi rekao Vučić, ja sam Jagnjeća brigada i idem po selima, ja susrećem mnogo svojih vršnjaka. Znači, generacije naš iz 90. godina smo i dalje živi. I dalje mi negde, što je tragično, sad bi trebalo mnogo neki mlađi ljudi da se bave ovim stvarima. Što bi se ja bavio ovim stvarima? Ali vam ponavljam, nismo završili posao. A to nikada ja ne bih izašao u ovu priču sada, da ne vidim da ovako ne može. I da mi nije sramota da sedim kući. A ja nisam bio ni član ni Đilasove stranke, ni bilo koje. Nisam mogao da nađem način kako da artikulišem svoje nezadovoljstvo ovim. I onda sam sa grupom ljudi rekao, ljudi, napravit ćemo nešto što nije stranka. I vi znate, mi nemamo članstvo, nemamo odbore, ne idemo na izbore. Mi smo ovde da srušimo ovu vlast. I da oslobodimo Srbiju, da bi jednog dana neka normalna vlada privremena napravila i stvorila uslove za slobodne izbore. Na takvim nekim slobodnim izborima, ako preživimo i ako nas ima, možda ćemo izaći na izbore. Bili ste dve godine, ili bili ste aktivan, ne član, ali ste bili aktivno uključeni... U Savez za Srbiju. U Savez za Srbiju. Jeste, tu je moja doprinos bio da sam uspeo da sa drugim ljudima spojimo... do tada nespojivo da, kažem, građansko i nacionalno bude u jednoj priči. Ja sam dosta doprinuo da i Vuk Jeremić i Boško i Slaviša Ristić i Marko Jakšić sa Kosova i Stamatović. Vama se pripisuje da ste još dok ste bili savjetnik predsjednika Republike i dok ste bili sekretar odbora za Srbe koji se nalaze u rasejanju, da ste se zapravo podsticali rad desničara, uključujući Dveri, da ste, ja ne tvrdim da je ovo istina, ali si činjenica da su tabloidi objavili da ste vi neko ko je finansirao, recimo, ili omogućavao finansiranje Dveri, promene do kojih je došlo u Dverima i tako dalje. Ovo što sada pravim je konstrukcija, ali da li bi se moglo desiti, recimo, da je 2020. godine u junu mesecu, da ste vi Dragan Đilas, Marinika Tepić, još neko, seli i rekli nema više Saveza za Srbiju. Od ovog trenutka Mlađa Đorđević će dobiti zadatak da napravi neku vrstu kišobran organizacije koja će okupljati srpske konzervativce, tradicionaliste, pa delimično i desničare. Osim toga, vi se izjašnjavate kao desničar, konzervativac ili tako i rusofil. Obzirom da već postoji ta priča da ste uticali na snaženje Dveri koje je tada bilo potrebno iz nekog razloga, da li postoji mogućnost da ste vi sada napravili u dogovoru sa Draganom Đilasom i SZP-om, Savezom za Srbiju, šta mi je bio da kažem, Savez za promene, da ste napravili ovu organizaciju koja je po mnogo čemu atipična, neobična, nešto što nikada nije postalo na našoj sceni. I sad ćemo završavamo intervju sa ovih nekoliko minuta koji ćemo posvetiti pokretu oslobađenja. Je li vas ne vređa ova spekulacija? Ne, to je mišljenje 90% ljudi, odmah da vam kažem. Apsolutno je netačno. I što se mene tiče... 10 dana je samo prošlo od raspada Saveza za Srbiju do 9. jula kada vi registrujete vašu organizaciju. Pripreme su bile mnogo ranije što se mene tiče i tako dalje.
Da li je to istina, da li se pokazati vrlo brzo oko izbora? To što vi govorite ima smisla. Ako tu opciju praviš da bi ona išla na izbore, da bi ona doprinela procentima nekoj pobedi. Pošto ja, to jest ja, pošto pokret oslobođenje, ne ide na izbore, onda je besmisleno da neko pravi nešto čemu služi. Kad gledate tako. Znači, to je činjenica. Vidjet ćete i moj odnos prema svima koji idu na izbore. On će biti jednak. Svako onaj koji izađe na Vučićeve izbore, a uslovi se neće promeniti, to znaju i oni, ja ću dovesti u sumnju motiv izlaska njegov na izbore. I otvoreno ću pitati ljude koji idu na izbore, lidere, da li idete da budete parlamentarna stranka ili idete da srušite Vučića. Ako idete da budete parlamentarna stranka, a bojkotovali ste izbore, morate da objasnite ljudima što ste ih pre 6 meseci ubeđivali da ne izađu na izbore. Pa su neki ljudi izgubili posao zato što nisu izašli na izbore. A neki ljudi ne mogu da dobiju posao, jer kad se danas zapošljavaš negde, vrlo ti se gleda da li si izašao izbore na ne. Ili ne. Ako kažete idemo da pobedimo Vučića, a šta se dešava ako ga ne pobedite? Da li ste spremni da potpišete da više nećete se baviti politikom? Tu ćete vidjeti da li ima toga, nema. I držite me za reč. Ja sam već to sad rekao, a to ću onda reći, sada ne mogu, jer još uvijek ne znam ko ide, ko nide. Ja smatram da se ova vlast ne može smeniti izborima. I smatram da svako ko ide na njegove nameštene izbore, to radi iz razloga što je njegov, što je formiran, da ne nabrajam, sad milion puta sam nabrajao ko su sve njegovi, to se dobro zna, ili iz razloga što hoće da bude parlamentaran, da bi mogao da opstane u finansijskom smislu ili imunitet ili tako dalje. To nije moj put. To je put za Mila Đukanovića. On je 30 godina bio vlast zato što je opozicija bila opozicija. To što su imali dogovor. Mi ćemo da budemo opozicija, a vi ćete da budete vlast. 30 godina. Ako neko danas u Srbiji hoće da pravi deal sa izdajnikom, sa čovekom koji je opljačkao Srbiju, sa mafijom, ja u tome ne bi učestvao nikada. I po tome je to, što ne kažem vi, nego što narod, neko tako razmišlja na taj način, je to to. I tu sam rekao i celu priču oko oslobođenja. Znači, mi imamo 3 tačke oko kojih smo se okupili. Prva je očuvanje Kosova i Metohije i da sprečimo da ono što on pokušava, to nije priznanje, to je stolica Ujedinjenih nacija. I kod Rusije sam zaboravio da kažem da on ubeđuje Ruse da oni odustanu od rezolucije 1244. I ne ide mu baš dobro. To je pouzdana informacija. Apsolutno. I ne ide mu baš dobro. I Rusi mu stalno malo stave do znanja da... Očuvanje Kosova uz ono što traži Ustav Srbije i rezolucija 1244, je li tako? Šta je druga stvar? Druga stvar je pljačka, korupcija, kriminal. Obračun. Obračun. I treća stvar je ekologija. Mi smo otvorili, evo, pričali smo 3 sata, mi smo došli do teme Rio Tinta, koja je jedna vrhunska tema, koja je ovde vaše Valjevo sutra treba da pretvori u deponiju i Mionicu i sve i tako dalje. Nismo se dotakli ni. A teo sam da spomenem... 5 kilometara odavde je predviđen rudnik litijuma. Teo sam da spomenem Aleksandra Obradovića, hrabrog čoveka koji je Krušik, a vi znate dobro da danas Krušik otpušta radnike, da nema da plati, da faktički pred gašenjem. Zbog kriminala na koji je čovjek ukazao, koji dan danas nema presudu, nema posao i tako dalje. Samo da znate... Ja sam iskoristio ovo kao ispovest kod vas, a ne, nisam... Mnogi stvari mi je žao što nisam uspio da kažem. Ne, govornice su biografski intervjui. I kažem i o Valjevu, u kome 9 godina ništa nije otvoreno. Sad čujem da se otvara neka, ne znam, za iduću godinu koja treba da 3 radnika, a onda će 500 radnika za proizvodnju ne znam čega i tako dalje i tako dalje. Ovo čovjek je uništio ovu zemlju. On uništava, on krade našu budućnost. On uništava. I šta hoću da kažem, oslobođenje oko toga i da završim tim. Znači, oslobođenje je poziv na slobodu duha, poziv da svi mi ustanemo i da svako tamo gde može pruži otpor i da doprinos tome. To ne podrazumeva nikakvo nasilje, ni bilo šta. Ja nijednog trenutka kao Srbin ne želim da u mojoj zemlji bude nasilje. Nijednog trenutka. Ali mi imamo pravo i po zakonu i po prirodnim i po ustavu da branimo
sebe od neprijatelja. Čovjek ima pravo nužne odbrane. Ljudi kada prave pokrete nevladine organizacije, a u osnovi oslobađenje nevladine udruženja građana, je li tako? Obično planiraju da to postoji ne znam koliko duga, da jača, da širi, da bude bogato sa uticajem i tako dalje. Kod vas je situacija upravo obrnuta. Vi ste napravili oslobađenje sa željom da ono što kraće postoji u stvari. Tako je. I da ispuni taj glavni zadatak, jedini zadatak oslobođenja je oslobođenje Srbije od Vučićevog režima. Oslobođenje, hapšenje, sud i uzimanje sve imovine i vraćanje narodu svega onoga što su pokrali. Jel ne grešim, vi biste bili sretni da kroz 6 meseci oslobođenje prestaje da postoji. Ono znači ispunjava svoju ulogu. Ja bih bio sretan da sutra prestane da postoji. Ne kroz 6, daleko je. Ima jedna stvar koja me buni kada je oslobođenje u pitanju. Ima tamo jedna formulacija koja je jako neobična. Kaže, mi nemamo članove, mi nemamo odbore i tako dalje. Obratite pažnju, mi imamo jatake i mi imamo hajdučke družine. Tako je. I sad, ja ne znam da li ste bili neoprezni, ali ste napisali nešto što odaje neku vrstu autoritarnosti. Kažete, jatak može biti svako od najvišeg poverenja predsjednika pokreta. Pazite. Znači, jedan čovjek, a to ste vi, od njegovog poverenja zavisi da li će neko biti jatak. To je u statutu napisano, verovatno, od nekog statuta preuzeto i tako dalje, ali to nema nikakve veze. Mislim, nas ima 4 osnivača, gospodin Milan Dumanović, poznat čovjek, nismo ni o njemu stigli da pričamo, juče mu je bilo suđenje sa Batom Gašićem pre neki dan sa Bijom, čovjek koji prvi protiv koga je Bija podnela krivičnu prijavu. I oglasili ste se tim povodom da kažete koga je dobio za sudiju. Koji ima 13 izgubljenih predmeta. Mladi Nikola Kosović, jedno dobro dete, završio političke nauke i bio u Budimpešti, vratio se. Pukovnik Janko Todorov koji je učesnik rata, častan oficir bio, ranjavan tokom NATO agresije i tako dalje. Profesor Kuzović koji se bavi Rio Tintom i da kamo kažem, da poručim iz Valjeva, nikada Rio Tinto neće doći u Srbiji. I nikada mu referendum Vučićev za Rio Tinto neće uspeti. Da ćemo mi te njegove kutije za referendum slomiti ovde, u celom ovom kraju. Juče je policija rašićavala ljude da bi Rio Tinto prošao. Znači, nikada mu neće uspeti da zapadnu Srbiju pretvori u jalovište, da uništi vode, vazduh i sve ostalo. Nikada. To mu poručujem. Znači, kao što kažem, Rio Tinto marš sa Drine i njemu marš sa Drine i marš iz zapadne Srbije odavde. I to je jedna, narod možda ne shvata još uvek tragediju koja mu se sprema. Ako Matthew Palmer dođe, koji više oko Kosova, pitanje koja je njegova težina i da li će on tamo u toj administraciji ostaviti, ali dođe da lobira za Rio Tinto i na sastanku sa opozicijom traži od 3 tačke da se podrži, to jest da se ne napada Vučića koji izdaje Kosova, da se izađe na izbore, vrlo interesantno, i treća, da se ne napada Rio Tinto. Čekajte, ovo što sada saopštavate je ekskluzivna informacija. Nije. Ja sam to na Twitteru odmah posle sastanka rekao i oni su, niko nije demantovao. Dok je trajao sastanak, imao sam tu informaciju. Vi niste bili na tom sastanku, je li tako? Ne, objavio sam i na Twitteru. Samo je Zelenović demantovao da je Rio Tinto bio tema razgovora. Ali pošto Zelenović je poznat kao lažov, već ste ga ljutili. Kao lažov, pošto je slagao narod i oko bojkota, on je nebitan. Niko od ovih drugih koji su bili na tom sastanku, svi su potvrdili da sve 3 tačke da su bile teme razgovora. Ajde ponovite 3 tačke. Prvo, znači da se ne napada Vučić oko Kosova, pogotovo da se ne zove izdajnik. A izdajnikom vi znate koga zove. I vi ga uporno zovete izdajnikom. Drugo, da se izađe na izbore. Jer Vučiću treba legitimitet za ovo što treba završiti oko Kosova. Stav oslobođenja je da se na bilo kakve izbore koji nisu onakvi kakve Ustav garantuje, ne sme izaći. Nema tu igranja. I treće, kao Rio Tinto. Podržati Rio Tinto traži zvaničnik State Departmenta. Da se ne napada, znači, politika oko Rio Tinto. Rio Tinto je priča koju su pokrenuli hrabri ljudi iz Loznice. Zaštitimo Jadar i Rađevinu, Marija Alimpijević i njen otac i Slaviša... Profesorka francuskog jezika. Slaviša Miletić iz Nedeljice i tako dalje. Ja se divim tim ljudima. Mi smo samo otišli tamo i tako je to krenulo da ih podržimo. I onda su oni krenuli na nas da nas napadaju i mi smo pogodili temu. On, kažem, osim što je opljačkao ovu zemlju, što je izdao, on sad hoće da uništi i vodu, i vazduh, i rude. Mi to ne smemo da dozvolimo.
I mi nećemo to da dozvolimo. Gospodine Đurđeviću, bit će ljudi zbunjeni. Pokret se zove Oslobođenje. Ljudi očekuju da iza pokreta uvek stoji neka vrsta političke ambicije koja podrazumeva odlazak u parlament, glasačke kutije i tako dalje. Šta je ono što vi u stvari, kao predsednik Pokreta Oslobođenje, očekujete od ljudi koji nas eventualno u ovom trenutku slušaju ili generalno od građana u Srbiji? Da uzmu ogledalo. Da se pogledaju ogledalo. I da kažu da li oni zaslužuju ovo što se dešava u ovoj zemlji. I ništa drugo. Samo ogledalo da uzmu. Da pogledaju svoju decu. Da li oni zaslužuju da njihova deca ovo doživljavaju što se danas doživljava. Pričali smo o Palmi. Ja sam jedan put rekao, Palma je cela Srbija. Oni su pretvorili ovo u jedan kupleraj. Da bi dobio posao, da bi napredovao. Nije dovoljno samo da glasaš, da sve. I seksualno treba da te zloupotrebe. E, to smo mi. To smo se mi pretvorili. I svaki Srbin i svaki građanin na zemlji bi trebao uzme ogledalo i da kaže, čekaj, sam ja ovo. I protiv koga se mi to plašimo, bojimo? Mi smo se pretvorili u sve se plašimo, svi sklanjamo telefone, svi se šapućemo, svi ćutimo, svi pitaju neko kako smeš to da kažeš, kako sme... Čekaj, a protiv koga? Ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi koji danas vladaju Srbiju? Da ih ne nabrajam. Ko su ti ljudi koji mogu, ko su ti ljudi u Valjevu koji mogu da vide da je ovaj čovjek u pravu, da je ukazao na to da oni namerno ruše fabriku od koga živi maltene celo Valjevo i da taj čovjek nema podršku u Valjevu. Ko su ti Valjevci? A ja Valjevo znam i volim zbog Čiča Draže, zbog Ave Justina, zbog Nikolaja, zbog mog prijatelja Boška Đukanovića, zbog milion ljudi koje znam u ovom Valjevu, zbog dece koje smo pomagali, ratne siročadi koje ima ovde, zbog Desanke Maksimović, zbog sve. Gde je taj narod? To je samo to, ništa drugo. Ne treba nama niko sa strane, ja sam to i rekao i tamo smo napisali, nikakvu pomoć ne očekujem, nikakav, ni od Rusije, ni od Kine, ni od Amerike, bilo koga. Ne treba, ovo je naša stvar, mi ovo mora da rešimo sami. Ko će nas da oslobodi ako mi ne oslobodimo sami sebi? Kad je to neko drugačije bilo? Eto, samo to i ništa više. Da se ne boje, da se ne plaše. Šta mogu da nam uzmu? Mogu da nas ubiju samo. Što kaže Dumanović, što kažem ja, to mogu da rade uvek. Ništa drugo ne mogu da mi uzmu. Ja sam slobodan čovek. I da vam kažem, ja za razliku od 2 miliona onih koji glasaju za njih ili onih koji su 700.000 njihovi članove, koji su neslobodni ljudi, ja se borim za njihovu slobodu. Jer ja sam slobodan čovjek. Vi ste slobodan čovjek. A oni su mučeni u teškoj poziciji. Puno hvala na ovom intervju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo još jedna govornica televizije Marša, u njoj gospodin Mlađan Đorđević. Hvala vam na pažnji i doviđenja.